Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Ovih dana zatrpane su novine na jednom vešću koja glasi otprilike ovako, da je uhapšen najveći bos kad je reč o prostituciji, to vrhunskoj prostituciji, kažu neki na Balkanu, neki samo u Srbiji, uhapšen je na aerodromu beogradskom. Ali nije to samo priča što je uhapšen, uhapšen sa telefonom. Danas su izgleda telefoni mnogo važniji od onih koji ih nose. U telefonu ima mnogo imena, dakle onih devojaka ili žena sa kojima je sarađivao, koje su bili, dakle, ne klijenti, nego zaposleni kod njega na neki način. Znate kada je reč o prostituciji, o čemu govorim. Ali ima imena onih koji su, dakle, koristili usluge prostitutki. Danas ćemo, dakle, pričati o nekoliko tema vezano za ovo čemu sam rekao. Dakle, ko se u Srbiji bavi prostitucijom, neko će reći da ovaj ili onaj sloj. Ima čak, kažu, i muževa koji dovode supruge do agencije koja to radi. Došlo tako vreme, pa izdržava, ona jada izdržava i njega i decu. Koja su se poznate imena našla na spisku uhapšenog Makroa? Da li treba legalizovati prostituciju itd. itd. Imam zaista sjajne goste. Imam Ljiljanu Stanišić, novinara Kurira, koja je pokrenula ovu inače akciju, celu raskrinkala, kažu, čoveka koja je uhapšena. Inače, čuo sam na protiv nje ima jedno 60 tužbi vezano upravo za ovu problematiku. Naravno, ona proziva imenom i prezimenom one za koje smatra i za koje ima dokaze da se bave prostitucije. Dakle, Nebojša Milosavljević, advokat, koja je radio dosta takvih slučaja. Branka Black Rose, znate, dama već poznata, ona bila je dugo striptizeta, zna taj noćni život ovaj gradova i klubova. I Boža Spasić, neizbježno kada je reč o ovoj temi. On je dugo radio u državnoj bezbednosti na bitnim mestima i pričat ćemo o tome koliko je, recimo, policija i tajne policije, koliko su koristile, dakle, usluge ovakvih devojaka, ne oni lično, nego koristili obaveštajne usluge. Kažu su čak u jednom trenutku, predno 30-ta Kosova na Kosovu, 30-ta godina, da malo je bilo hotela i restorana u kojoj nije radila neka dama koja je sarađivala sa policijom. Dakle, eto tema koliko hoćete. Imamo jednu kratku pauzu pa se vraćamo u studio. Mislim da će vam biti interesantno. Dobar dan. Gledajte još jednom. Dakle, ovo je emisija Posle ručka. Danas počinjemo malo ranije emisiju, dakle, krenulo je u 3 sata, pa su imali jednu malu kraću pauzu. Tema je veoma interesantna. Ovih dana, i škakljiva što se kaže, ovih dana dosta je pisano u novinama da je na aerodromu beogradskom uhapšen, kako kažu, jedni novinama kažu, glavni bos, kada je reč o prostituciji, vrhunskoj prostituciji, neki da je to deo samo, kažu, hobotnice, kako to već piše, kada je reč o mafiji. Treći kažu, to se događa svaki dan, ne znam zašto ste digli toliku galamu. Dakle, dolazi će gost jedan po jedan, imaću zaista interesantne goste danas. Rekao sam već, između ostalog, i vrlo bitna Ljiljana Stanišić, novinar Kurira, koja je otkrila inače ovu aferu i koja ima 56 tužbi protiv onoga što radi inače, a za jedno nije do sad osuđeno. Da krenemo. Evo, gospodin Nebojša Milosavljević, dobar dan. Kako si? Svanje. Ti si advokat nešto. Čitao si ovo, čitao si u novinama. Koliko je verodostojno po tebi ovo sve što piše? Pa, prvo vam kažem, nisam čitao, ali sam upoznat o čemu se zapravo radi. Dobro. O kakvom hapšenju se radi, tako da vidit ćemo. Ne, ali dobro, recite, ne pitajte zbog toga. Koliko je to tema o kojoj se priča, ne priča, koliko si ti recimo kod svoju praksu imao kada reči o prostituciji? Pa da vam kažem, ja sam imao druge predmete, prostitucija nije krivično delo. Kako nije krivično delo? Ne, nije krivično delo. Prostitucija se podvodi pod prekršaj i to je sasvim jedan drugi postupak. Međutim, ozbiljna krivična dela koja su uvezana u vezi prostitucije su, recimo, ovo zašto je verovatno ovaj o kome novine pišu optužen, znači posredovanje u prostituciji je krivično delo i gde je zaprećena kazna od 6 meseci do 5 godina, a teže krivično delo od toga ako se radi o maloletnim licima, tu je predviđena kazna. Znači to za podvođenje, je li? Podvođenje maloletnih lica, tu je predviđena znatno strožija kazna i ona se kreće od godinu do 10 godina. Čekaj, ovo moraš da mi vezati. Prostitucija nije krivično delo? Ne. Kako? A kako se objašnjava? Pa ne. Prostitucija spada pod prekršaj, prekršajnu odgovornost i tako dalje. I u praksi je vrlo teško dokaziva.
Dokazati šta? Pa dokazati da se neko bavi prostitucijom. Ali navođenje na prostituciju je krivično delo. Ne, ne, to jako ne. To je to nelogično. Pa nije nelogično, ali to je, ovaj, kako da kažem, to je tako pravno regulisano kod nas. I dalje se, Branka Blekerov, dobar dan, Branka. Dobar dan. Kako je najlakše tebe, u stvari, najbolje predstaviti? Pa ne znam, Vanja, ti si ovako iskusniji, ja uvek mogu da prepustim to tebi. Ti me uvek lepo predstaviš i najavljaš. Ja znam da si imala si zbirku poezije, ali neću te predstaviti kao pesnika. Pesnik je ono nešto da pričam. Ne, to je moj hobi, naravno. Dobro, a šta ti je glavni posao? Striptiz. Ja sam vlasnica striptiz kluba, inače to već imam 15 godina, a inače sam se ja ranije lično bavila striptizom i imala svoj šou program, performanse, kabaretski šou i tako. Reci mi ovako, jel ti ovako ponekad, jel ti se tresu prsi, radila bi ponovo? Da, evo, to je tačno. Tresu mi se prsti, ali kad vidim ove moje igračice, kada vidim moje igračice koje 20 godina izgledaju kao babe i vuku se kao babe, evo, sada sam im rekla za vikend, donosim kostime da vam ja pokažem šta je šou. Eto. A dobro, reci mi sad, ovo je tema, pričamo o prostituciji. Koliko je toga imao posla kojim se ti bavila? Pa evo ovako da vam kažem. Ali iskreno. Mene ceo život zovu, baš i ti si me nekoliko puta zvao na tu temu da pričam, zato što se svi izbjegavaju da pričaju na tu temu, valjda se plaši ili imaju neke predrasude. Ja nemam, jer sam se dosta susretala u svom poslu sa raznim mišljenjima, ljudi imaju predrasude i to je tačno. Gledajte, striptiz jeste usko povezan sa prostitucijom i ne mogu da, svugde u svetu, ja ne mogu da kažem da toga nema u ovom poslu. Znam pouzdano da toga ima u ovom poslu, informisana sam dovoljno u raznim klubovima. Ali ja sam takođe pobornik, evo 20 godina slavim svog rada uskoro, šou programa, kabaretskog šou programa, da to budu lepi performansi i kao što znate da ja u svojim klubovima nikada to nisam imala i kao što znate... Otkud ja to mogu da znam? Pa evo, na primer, novine pišu razne vesti. Za 20 godina nikada moje ime nije bilo povezano tako sa nečim. Niti može da bude, jer sam ja zaista rigorozna po tom pitanju, ja ne primam bilo kakve devojke da to rade. Pretežno to rade devojke koje koriste neke narkotike. Ja, na primjer, testiram igračice, ne dozvoljavam jednostavno da mi takva devojka igra, to nije uopšte profesionalno, ne bi toliko dugo trajala i radila kada bi tako nešto radila. Mali je Beograd, sve se zna i verujte, 20 godina, ja 13 godina u centru grada imala sam nekoliko klubova, sada jedan ovaj u Kneza Miloša 9. Dobro, pričat ćemo još. Preko puta Skupštine, zamislite šta bi to bilo kada bi tako nešto bilo. A mogu nešto da pitam? Znači, ja nisam, samo moram da kažem. A ja moram samo nešto da pitam. Da. Da li pravo iz Skupštine dolaze kod tebe da gledaju Skupštine? Pa ja ne znam ko je ko, ja ne pratim ni politiku, ništa. Ja sam totalno, ono, ja sam umetnička duša i ja to ne pratim ništa. To vidit ćemo polako. Imala sam situaciju kada su mi rekla devojke sve usplahirane, ono, jao, došao neki sportista poznat, nemam pojma. A političar? Ja kažem, pokažite mi koji je taj, ja to stvarno ne prepoznajem i ne pratim. A političari dolaze? Pa, kažem, ja ne pratim politiku, verovatno dolaze. Ne, šalim se sad. Evo, ja sam uvek iskrena. Dolaze ljudi svih profila. I zašto ne bi dolazili? Dokle više taj tabu, razumete? Da li ostaje telefon igračici da nešto nastaje? E, to ne znam. Ja ne pitam zaista igračicu, ali moram samo da naznačim. Ja sam ovde došla da vama izađem u susret, da otvoreno pričam o ovoj temi. Ne bih sad da se ja zapitkujem kao da sam ja ovde došla da predstavljam tako nešto, jer ja tako nešto uopšte ne podržavam. Imala sam nekoliko emisija baš iz tog razloga što otvoreno pričam o tome i smatram, samo da kažem, to je masovno, nažalost, uništit će nam decu, uništit će nam mlade generacije. Ako jedna devojka koja ima 22 godine vozi auto od 100.000 eura, razumete, oblači skupocene stvari, ne znam šta, i ona se promoviše na TV-u,
mlade devojčice od 18 će poželeti to da imaju i eto kako će doći do, znači, prostitucije. Jer ona je to zaradila samo tako. Nije poznata u smislu da ima neki biznis, nije ni mogla s 22 godine to da stvori, razumete? I to je propast društva. A moglo je da stvori tako što ima dečka od 65 godina? Pa i to je katastrofa, jer ja uvek savjetujem mlade devojke, pogotovo koje se nikada nisu bavile ovim poslom, pa dođu kod mene, ja kažem, budite dame dostojanstvene, radite, zaradite za sebe, završite škole, otvorite neki svoj biznis, započnite, ali nemojte dozvoliti da vas neko kupi. Žena je uvek vrednija kada drži do sebe i kada je ne mogu dobiti. Kada je dobiju, to je već. Jo, nemoj to, nemoj da me gledaš tako tim očima velikim. Ja, Vanja, ne je valjda da se plašiš, ja imam takve oči. Ljiljana Stanić, dobar dan. Dakle, novinar Kurira. Prvo, slažeš s ovim što priča se? Pa da, u 90% slušajima se slažem i podržavam to. Iskreno, nekoliko puta sam čak istraživala sve ono što je vezano za Branku Black Rose i devojke koje rade kod nje. I evo, ekskluzivno ću da otkrijem da jednom prilikom je čak Branka i, ajde tako da kažem, izbacila devojku za koju zna da je prostitutka, a koja je potražila posao u njenom lokalu. To se desilo pre nekoliko godina, ja sam to saznala i ta devojka sad radi u nekom drugom noćnom klubu, da ne otkrivamo imena. Jesi, gde je dozvoljeno sve u klubu. Gde je dozvoljeno da čak i taj vid prodaje. Da, pa ima, što da ne. Ima, verujte mi, ne možete ni da zamislite šta sve ima. Naravno, Kurir je tu da sve ono zašto imamo dokaze i objavimo kada je prostitucija u pitanju. Naravno, poslednjih dana ta tema je onako vrela, vruća i bavimo se ponovo tom tematikom koja je uvek aktuelna, s obzirom na to da kod nas prostitucija nije legalizowana, a da ima dosta devojaka koje prodaju svoje telo, što se kaže, onako ispod žita i pokušavaju na taj način ispod da... Ispod cene, što bi se... Pa i ispod cene, naravno. Da, to i... Pokušavajući da prežive. Strašno. Ne, nešto kao otac... Decu, šta su tvoje deca? Dečaci, devojčice? Velike devojke. Devojke. Da. Kako roditelj, nekada zaboravimo da si advokat, kad slušaš ovako, kako razmišljaš o njim? Pa, šta da vam kažem, baveći se ovim poslom koji se ja bavim, ja sam doživeo sve, video i tako dalje, tako da nisam zabrinut, ali lepo je rekla, Branka je lepo rekla da uz prostituciju ide droga. I to je tako usko povezano i da se mnoge lepe devojke, mlade devojke bave prostitucijom ne zbog toga što to vole, ne zbog toga što su željne para, nego zbog toga što imaju potrebu da uzimaju narkotike. Da kupi ono što je to. I oni su obično ucenjene od tih makroa koji ih drže na lancu. Ili je kao dečko. Jeste, i one su u stvari robovi te svoje zavisnosti, baš kako je... A kako to otkriti, kad si rekla, da li je dečko ili makro? Ja stvarno ne znam, ja sam se susretala s dosta raznih devojaka i prvo kažem vam, ja test kupim u apoteci, kažem, testiram te, znaju sve u napred, obično se uplaše i odu, one koje znaju da koriste, onda se uplaše... A test na drogu, da? Da, da, da. A čula sam razne priče, kao živi s dečkom, plaća, ona sve plaća, donosi novac, a on ne radi ništa. Šta je to, mislim, šta je to u današnje vreme? Ljubav možda. Kako može biti ljubav, Vanja, ako živimo zajedno i volimo se, valjda oboje radimo, doprinosimo u toj zajednici, a ne onda spava, gleda filmove ili ide da se kocka, a ona mu donosi novac. Pa i Tito je gledao filmove više nego što treba. Gleda svaki dan po 3 filma, kažu 4. Bože, spasite, dobar dan, Božu. Ti si mi bio vrlo bitan... Činjava se, Vanja, gužva je u Beogradu. Znam, da, nema već. Posebno gužva oko Sabora i Crkve, skrenim pažnju gledalcima. Ako dolazi iz tog pravca, dok uđete na most i gužva... Dakle, možete gledati, vi iz Pirota i Leskovca, ako ste krenuli kod nas u studio, pazite gužva... Danas je neka utakmica, pa da znaju ljudi da ne idu tu. Da, da, da. Božo, vrlo si bio bitan za ovu temu. Dakle, mogu reći ekspert za bezbednostne teme. Možete i tako reći, ja tako. Radio si dugo na tome. Koliko ima o ovoj temi prostitucije, dakle, u onoj oblasti koju ste i pratili?
Pa ima fantastično mnogo te prostitucije, u stvari. Mi se nismo nekad kao službe, recimo, oslanjali na te oblike aktivnosti ženske ili muške, čak imali si toga već tamo. To je posla tema, ali uvek su nekako prisutne. Uvijek su nam nekako bile prisutne i deo tog jugoslovenskog kriminalnog podzemlja. On je uvijek imao i započinjao, to je ovako neka ekskluziva, on je uvijek prvo započinjao time što je recimo u Nemačku odlazio i imao prvo neke dve prostitutke koje je odveo iz Beograda. Primjer radi. Prvo ne odu kao prostitutke, odu kao devojke kojima se obeća posao. Ne znam, uglavnom pitanje je da li je tako, znaš. I to je pitanje. One znaju tačno gde idu, nije... Nije to tajna, možda se obeća da će biti kafe, kuvarica ili ne znam, ali one uglavnom znaju gde idu i uglavnom tako se počinjalo i posle se one raspoređuju, odlaze, ovi momci idu dalje svoje, ali kriminalno podzemlje je uglavnom tako počinjalo taj svoj, recimo, poznati slučaj, recimo da su neki od njih imali i žestokih sukoba u, recimo, Minhenu. Imaš onu čuvenu ulicu Ingolstadt Strase, tako da se nalaze prostitutke. I onda počinješ od onih koje stoje na ulici, pa one koji su u kolima, pa one koji su u kombiju. Nemo izlogu, to je u kolani. Pa u kombiju, pa onda u javnoj kući. I naravno tamo ima jedna livada, ne znam šta se radi na livadi, mora priznam. Kopas. Pa utihuje, everybody na livadi. Da malo teretana. Ali tu se tako taj završava i kad god smo želeli neku... opuštanje posle velikog posla, mi smo išli u tu Ingolstadt Strase, odmah u taj puf, kako se zove, jer su tamo bile naše žene i svima si mogu da razgovaraš. Čekaj, ti si hteo opuštanje, čekaj, ja znam kako se traži opuštanje u takvim ulicama. Objasni mi malo, budi konkretnije. Pa evo kako, jedno... Ide samo da gledate ili... Ne, prvo veče u Minhenu bilo neko prvenstvo i mi smo otišli u jedan prvo kafić. Dobro. I onda je bilo naš četiri muškarce, tako? I naručena tura pića. Dobro. Pivo. Samo se pivo naručio, tako. I sad vidiš, oni imaju neke haljine, suknje, haljine. Dobro. Do ovde sa lastišima, ja to ne znam kako, vjerojatno ima tako nekako. Kod treće ture, do ovde. Pušta se. Kod četvrte ture, vljas. Aha, i preko. I dolaze, i pitali smo ko su, ove su bile Poljakinje, ove koje su ove. Znači, isklost, ispusti. U međuvremenu, iza naših leđa postoje neke zavese. Dobro. Ja sad, moram priznati, prvi put to sam bio ko ovca, tako? Bile su zavese, nisam imao pojma čemu služe te zavese. Ozmi muški rod, nemoj ko ovca. E, da. Nisam imao pojma čemu služe te zavese, dok nisam vidio da iza zavese se pojaveše i muško i žensko. I onda je prišla jedna obučena, interesantna, neki deo naše nože, gde ste gulamferi, ona nama kaže. Znači, čula da mi psujemo i ovo, a svo vreme se tamo emituje. Naša dama. I onda je ona objasnila, mislim, uvatio sam neku zadnju vašu rečenicu, dve, objasnila da je njen muž nju oterao to da radi, a on zida kuću u Požarevcu, a ona s tim parama... Zapravo, finansira. Ne znam da li je to... Čuo sam da ste nešto mu žene govorili. Dakle, šmog nastrefio. I onda mi kao, ajde, ti izmišljaš ovo. Kaže, gledajte, gulamferi, kako se to radi. I stvarno, mi... Pazi, ja vanja se imao tada 30 godina. Ne, dobro, ajde, gulamferi, dobro. I kaže, gledajte, gulamferi, kako se to radi. I videla ona, ošacovala pijenog švabu za šanku. A ona je ko klen neki, baš švaba, vidi se... I mi smo se zamajali tu ovamo, namo gledamo one filmove, Zezancija gledaš ovamo, ovo je sve više spuštao, ovo, Bog te mazo, polude smo. Oko film da gledam. Izgubi smo kad u jednom momentu, ova već zagrlila onog pijenog švabu tamo, stoji naravno šampanjac, bez toga nema. Bez toga nema, apsolutno, to mi se dogodilo i u Parizu isto. Znači, bez toga nema šampanjca i mi opet, nema ih. Evo je za pola sata. Trlja ruke, trl. Evo vidite, gulamferi kaže kako se radi. Sad ovako, moram tebe da pitam. Ti imaš 56 tužbi po sebe, tako? Tako je. Jesi za jedno osuđene po bilo kojoj tužbi? Ne, jednu nisam iskupila. Aha, a tužbe su zašto sve? Pa dobro, bilo je tu raznih slučajeva. To je sasvim normalno kada radite u najuticajnijem mediju i kada Ryan pišete ne samo o estradi, već i o političarima, i o biznismenima, i o kriminalcima.
apsolutno svega ima, svako ima pravo da tuži, ja to i najviše volim. Dakle, nije nikakav problem izaći na sud. Zašto najviše voliš, ali imali strah o tako? Ne, nemam apsolutno nikakav strah, naprotiv. Pa verovatno ne bi napisala da nema sigurnu i pouzdanu informaciju. Ne, tekst te štiti, tu je bilo informacija štiti onog, je li tako? Evo, ja sam zatečena sa ovom informacijom što imate, što ste istraživali. Pa ne, ja sam rekla ono što jeste, uglavnom. To je tačno, ja sam baš nekada je, i tužno je to što je nekada zakon jači od istine. Ne, prosto ja to, s obzirom na to da smo na temi prostitucija, dešavalo se to da pišem i o prostitutkama i da me tuži prostitutka za koju znam da je prostitutka i za koju imam, ajde da kažem, pouzdane informacije, ali nemam dokaz. Zašto nemam dokaz? Zato što ne držim sveću, ali znam odlično i ko je dao pare i koliko i kada. A kako dođe do tih podataka? Pa to su pouzdani izvori. Dakle, dođem... Kako se to ono kada je? Izvor je bliski redakciji, ili tako? Ali u principu u Beogradu se sve manje više zna i ide ono ko se poznanici pričaju. Posebno kada je tema prostitucija, tu ne možete da ne dobijete tačnu informaciju. Počeo si, prvi tekst je na ovom temu bili pre 4 godine, otprilike, ili tako? Kada sa Makronom si imao tada neki proces? Pa da, dakle, evo, trenutno uhapšen i Mihajlo Maksimović. To je ovaj sada na koji se govore da je najveći Makro. Da, jeste da je jedan od naših najvećih Makro. Naravno, ima ih tu još dosta i samo je pitanje vremena kada će svi da popadaju. Naša policija aktivno radi na svemu tome. Postoje i oni koji su već uhapšeni, ali koji nisu medijski toliko procesuirani i koji nisu toliko poznati, ali su iza rešetaka, upravo zbog posla koji se bavaju. To veze sa ovim što je sad ovaj pao? Pa ne, ne. Ima i sa njim veze, ali i generalno kao solo igrači. Naravno, nalaze se iza rešetaka, ali postoje i oni koji su na slobodi. Naravno, mi sve to pratimo. Beležimo još su tu devojke manje više koje hrle da budu poznate u javnosti, pa se kandiduju se za reality show programe, tu uđu, promovišu se, podignu svoju cenu i onda kada novinar sazna da se viđala sa tako uglednim biznismenima iz Nemačke, Švajcarske, Španije i ostalih evropskih i svetskih metropola. To su li 100.000 za automobile koje pričate? Recimo da, apropo te priče. I onda mi to saznamo, obelodanimo, jer je sama, umjesto da radi svoj posao, da ćuti i da zgrće novac, ako već je odlučila time da se bavi, ona ne. Malo joj je to, pa hoće da bude poznata, hoće da bude slavna, hoće da dokaže da ona zapravo u javnosti nije to čime se predstavlja i zašto joj optužuju. A muškarac mora da ispriča ako nešto uradi, ona mora da pokaže da je viši nivad. Ali oni same se uglavnom odaju, jer pričaju prijateljicama, onda su te prijateljice ljubomorne, pa onda tu su sad, evo, moderna tehnologija, Viberi, WhatsApp i apsolutno društvene mreže, gde one same sebe odaju, apsolutno se sve prati. I sve se zna. A kako se je ušlo to prvu priču, dakle, sa ovim? Za Mihajlo, pa imali smo akciju, ja sam saznala da Mihajlo u jednom beogradskom hotelu podvodi poznate devojke i danima sam čekala. Za poznate devojke? Da, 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 veoma poznate devojke, danima sam čekala. A čime se, izvinjam se, te bave te poznate devojke? Pa prostitucijom. A po čemu su poznate? Pa po tome što se slikaju na društvenim mrežama. A ne, ja sam mislio da nije neka možda sa estrade. Pa dobro, ima ih i koje su sa estrade, da. Ajde tako da kažemo, starlete su, nisu pevačice, već su žene koje su klaberke, ali su poznate. Ja se izvinjam, moram da napomenem, imala sam situaciju, upoznam devojku, jedna od tih devojaka koja je sad spomenuta u toj aferi. Ja sam je prvi put videla pre 2 godine, lepa devojka, sve. Zajedno smo išli nešto da snimamo. Ona je sva bila važna. Ja sam prirodna, uvek se pozdravim, da se upoznam, vidim lepa devojka, pitam čime se baviš. Jedva mi odgovara, gleda me onako s neke visine. Gledala me s neke visine kao da sam ja nešto, ne znam, katastrofa, a ona je neka dama. Kao da ste vi prostitutka, ona dama. Da, da, ona dama. I na kraju, evo, posle 2 godine čitam njeno ime i to. Ni na kraj pameti mi, na primer, nije palo ta na pamet da se ona tim bavi. Ja sam mislila, lepa mlada devojka, kaže, ma nekenka fotomodel po inostranstvu radi, nisam je nikada videla. To je odličan paravan. I ovo, ja sam mislila. Odličan paravan, ne možete ni da zamislite. Da je to zapravo... Kada odlaze da manekenišu po inostranstvu, nigde nema njihovih fotografija, ni na billboardima, ni nigde. Dakle, ne možete čak gde pa, da ih kad ih pitate, pa gde, da vidimo u novinama vaš projekat, to što radite.
Ne, to se kao ili se prodalo ili tek treba da izađe. Čuvena turneja po Evropi, ali isključivo u Evropi. Tako je, da. Evropska turneja isključivo u Evropi. To su devojke koje na sve načine pokušavaju da obmanu javnost, svoje prijatelje i koje pokušavaju da se ušuškaju na društvenim mrežama predstavljajući se kao dame iz Londona koje imaju sve, a koje jednostavno su zaradile putem prostitucije, jer ne postoji ni jedan drugi način da zaradite tako olako novac, a ovamo pokušavate da izigravate i da predstavite roditeljima, prijateljima da ste vi manekenka, da ste vi, ne znam, neka promoterka, hostesa i da po belom svetu radite za odličan par. Znači, to je turneja... A ne znam ni kako ti roditelji poveruju, zna se koliko se plaćaju hostese i promoterke i to, da ne mogu to biti tolike cifre, pa ljudi se bave biznisom. Znate, ja sam imala 9 klubova biznis, pa sam bila u kreditu za automobil, za stan. Evo, ja ću vam iskreno nešto. Godinama se radi, otplaćuje, nije to preko noć. Na sudu sam sa jednom poznatom starletom, ne bih da je otkrivam, s obzirom na to da još uvijek proces traje, ali otkriću vam kako, zašto me je tužila. Tužila me baš zato što sam napisala da se prostituišu u Dubaju. Na jednom inostranom sajtu sam i pronašla te podatke. Pokušala sam sa svojim podacima da uđem, sa svojim fotografijama, da uđem na taj sajt i da postavim fotografiju. Apsolutno je nemoguće. Dakle, da bi, ona je naravno na tom sajtu pod lažnim imenom, ali sa svim opisala je sve ono šta bi radila za novac i naravno cenu i opisala je svoj posao. A šta se tu nalazi? Na tom sajtu se nalaze devojke koje se bave prostitucijom. A ne, to je katalog? Pa, online katalog, da. A šta ona tu piše? I ona je tu navela da ima brown kosu, da ima plave oči, da ima peticu grudi, da onda navela je šta sve može da šta nudi od usluga. I da bih pre nego što objavim taj tekst, ja moram i da istražim da li je to možda lažan sajt. Naravno. I onda sam pokušala, ajde da ne dovodim nikog drugog u neprijatnu situaciju, pokušala sam sa svojim podacima, sa svojim fotografijama, međutim ne, ako nisam to i ako ne zadovoljavam kriterijume, ja moram, znači mora da se napiše onako kako jeste, moraju da budu tačni, proverene generalije i sve ono što se tiče te osobe. Dakle, ne može neko treći da ubaci. A koliko godina je imala ta devojka? Ona je imala tada 27 godina. Mislim, sad ima 34. Ne, reci mi ti 27 godina, a šta je to je njen, što se kaže na priču, odakle je došla? Ona je došla na sud i rekla je kao da je to neko za nju stavio, da prosto ona to nije uradila. I onda sam je rekla sudije, evo, iste sekunde pokušajte vi, evo, ja ću za vas da pokušam da stavim. Pa da vidimo, vidite da ne može. Ja sam isto tako pokušala za sebe. Nemoguće. Dakle, mora onaj ko želi da se reklamira na tom sajtu, mora onda da stavi svoje podatke, svoj broj, svoj pasoš, ličnu kartu i sve ostalo. Lično, sve, sve. Dakle, ne može niko za nekog. A recimo, iz koje ona socijalne sredine došla? Je li iz unutrašnjosti došla u Beograd? Pa jeste. Iz unutrašnjosti možemo da kažemo okolina, ajde. Beograda. Dobro. Ali i dalje je ona prisutna tu u javnosti i dalje tvrdi da se ne bavi time što se zašta. Ali viđamo na televiziji? Pa viđamo je, normalno, da. Ja pretpostavljam, pošto... Dobro, tako može to da... Kažem opet, stvari u tome što sud uzima u obzir apsolutno sve okolnosti. Dakle, nisu ni oni ludi ljudi. Znaju da ne, bez obzira što ona tvrdi da nije. Jeste, mi nemamo dokaz za to. Nismo ju uhvatili na delu da se prostituiše, da je uzela novac i sve ostalo. To je najteže. Ali prosto, ako si već stavila svoje podatke, onda stani iza toga. Da, naravno. Interesuje me nešto, su ovo novine sad koje nam donosi internet i ovo ostalo? Evo baš da iskoristim priliku. Moja inače čerka, ona je na master studijama, završila fakultet s desetkama i sociologije i bavi se tim sociološkim fenomenima. I baš sam i od nje saznao da u stvari prostitucija je jedan, kako da kažem, fenomen koji je star koliko i čovečanstvo. Najstariji zanat na svetu. Međutim, danas eskalacijom interneta i ovih društvenih mreža upravo što govori i taj vid
jedne, kako da kažem, društvene patologije, ako tako mogu da nazovem, je toliko prisutan ne samo kod nas, nego u čitavom svetu. I s razlogom se i kod nas povelo pitanje da li kod nas treba legalizovati prostituciju. To su te posle posle. I ja sam pristalica toga da ako su zapadne zemlje u svetu, civilizovane zemlje prihvatile taj fenomen i legalizovali, zašto i mi ne bi to, jer u neku ruku bi možda mnogo bolje bilo, ne bi bilo toliko i kriminala, onda raznih bolesti veneričnih i tako dalje, bilo bi to pod jednom kontrolom i možda bi to na neki način bilo i opravdano. Pa država bi prosperirala, porez bi se plaćao. Međutim, prostitucija ne ide sama. Da. Znate, nije to fenomen sam za sebe. Pored prostitucije ide i porno industrija. Da, pa to je sastavno. Da, i porno industrija, i vi ćete se iznenaditi da mnoge poznate ličnosti iz sveta umetnosti, atraktivne žene, zgodne žene, se bave snimanjem tih porno filmova i velike pare se zarađuju. Recimo, jedan od centara te porno industrije, verovatno, do pre neko godine bila je Budimpešta. Jeste, pa i dalje. I dalje. I rade i to našim, ovde se snimaju, dakle, naši glumci, po znacima navoda, odlaze tamo. I što najviše, među njima je veliki broj momaka, u tome ono. Pa ima i pored te ženske prostitucije. Ali ne mislim da rade u paru sa ženom, idu kao momci, prodaju svoje telo, u stvari kao... I ta muška prostitucija je zastupljena jednako kao i ženska. O tom što se to da pričamo. Da, naročito gej. Da, naročito gej. I žigoli momci su, nisu baš tako najeli. Da, da, i tu se okreću velike pare. I Bogu da ti kaže sad kad sam kretao u ovu tvoju emisiju, jedna tvoja prijateljica, poznata spisateljica, Jasmina Ana, je kazala, ona piše sad jedan roman interesantan na tu temu. Kaže, nemoj da mi kradete temu, jel? Da, i kaže, ja podržavam dame koje se bave prostitucijom jer uzimaju pare od skotova. Od skotova? Šta kažem Bože na ovu rečenicu? Nisu vole skotove. Odlično, če je meni vezano za tekstove koje ste objavljivali ovih dana, počeo sam da razmišljam da li mi u stvari napadamo prostituciju ili jedva čekao političare da upadnu. Mislim, i to je za mene interesantno. Jer mi smo imali svetske afere, ali to nisu bile afere, recimo u Engleskoj, sveća se čuvene, ili u Nemačkoj. Pa sad, uvečenje sa prostitutkom. Ne, ta prostitutka je bila strani špijun. A ovde kod nas... Keller, tako je bila ona... Tako, čuvene i u Engleskoj, i u Nemačkoj, gde nije bilo još... Ali kod nas, zapravo, iz onog spiska koje je objavljene, tako, mi možemo da zaključimo jedan poličar koji je 10 godina već aktivan, mi možemo da pretpostavimo i ko je taj poličar, nije bitno. Ili će pola nacije da razmišlja ko je i tako dalje. Ali to je igračka za nas. Ali razmišljam da li je... Da, igra je dobra u smislu da li mi sada napadamo ove žene koje se bave prostitucijom, ili hoćemo da ulovimo političare koji su uleteli i glumce. Uvijek je, kaže, bavio se ona prostitucijom, ali njene mušterije, i sad je bitno, su ugledne ličnosti. Tako, obično, ne znam, ili ličnosti i tako da. I onda ja tu dolazim u dilemu, to je tako mali deo tih uglednih ličnosti, ja lično poznajem. Jedan veliki broj, imao sam i prilike često puta, recimo, ko sad se seća da mi se obratio, jedan, držao je neku detektivsku agenciju u nekoj Savendri po Srbiji, i onda on meni pre jedno 10 godina, kaže, je li Božo, dolazi neka delegacija ovde, da ne znaš neke devojke, oni bi volili za ručak ovako da im prave... To je poslovna praktika. Znači, ali to je dobro da čuješ... Da, koliko su mene puta tako zvali, kaže, dobro je da čuješ, znaš da se događa. Da dođu da prave društvo, ja kažem, one ne prave društvo, one prave žovu, mislim... A šta bi rekao, one radile, pa evo ništa tu, samo, kaže, za ručko, da, mislim... Pa ako se... Samo za ručko. Da posole malo. Apropo ovoga o čemu je Ljiljana pričala, kad govorimo o tim našim prostitutkama, ženama koje se bave tim zanatom, većina njih voli da, u stvari, ili ne voli, nego većina njih se prebacuje svoju aktivnost napolju. Idu u rubne delove,
idu u Bosnu, idu ne znam, u Crnu Goru i tako da. Nemačku, da. Idu da bi zama... Ove, znači, govorimo sad o oni koji su zvezde, ili tako, od toga. One vole da to zamaskiraju. Ja znam, ja kad sam čuo ko se bavio tim poslovima, šlog me strefio, nisam mogao da verujem. Znači, a dobio sam tačne i precizne podatke. Ono što ćemo se govori, znači, ne odole. Ne samo one da se pohvale, vidi prsten, dobila sam na jahti čukicu ili ne znam ovo. I ovaj majmun, naravno, muškarac, odmah će da se pohvali, ja sam bio s njom i s njom. Ne mogu da verujem da oni žele da se pohvale, zapravo, zašto ponižava, što to je strogo konspirativan posao, uzgredu rečeno. Ti si se dogovorio, šta sad usluga je plaća, šta sad ti se hvališ. Međutim, veliki deo njih prebacuje taj teret napolje i one budu uhapšene napolje. I kada vam vi zovete njihove mame, tetke, i one kažu, otišla je 6 mjeseci kod tetke u Nemačkoj. Zna da je 6 mjeseci u zatvoru, u ćorki. Nema diskusije. To vam je isto kao ovde kada ovaj... Ja sam poznao slučaj nekog tamo tu, neki šumar, krao šumu ili šta je već neko radio, i ovaj odobio zatvori. I niko u selu ne zna gde je on, i na kraju kaže, gde je kod tetke u Švajcarskoj. Da, znači, obično su kod tetke u Švajcarskoj, oni zapravo sede po zatvorima. Oni imaju tamo poseban neki i tretman i tako dalje, ali moram priznati da je po tom... U tom pogledu, prvo bila Italija jako interesantna. Da, išli su klubove koje rade kao noćne klubove. Italija je bila prvo, a posle kad se Nemačka širom otvorila i Nemačka je prva legalizovala to, napravila biznis od toga, što kažeš, fabrika, tu Neša kaže pornoma, tu su, u svakoj toj javnoj kući ti imaš bife, ti imaš, prodaje se pića, prodaje se usluge, taksi, ovo ono, sve ti... Zato kod nas ljudi ne razgraničavaju, isto 90-ih, ja se izvinjavam, kada su otvoreni kao striptiz klubovi, striptiz barovi. Ovdje su kod nas u Srbiji 90-ih otvoreni sa ruskinjama, moldavkama. To su bile javne kuće. Vaše javne kuće, da možete se... To su bile javne kuće kao striptiz, razumete? I svi su znali da su to prostitucija... To je bilo po celima Vojvodine, bre, ljudi... Nema gde nije bilo, verujte, to je bilo po celoj bivšoj Jugoslaviji. I onda kad smo mi počeli da se bavimo striptizom, domaći striperi, i ja kad sam otvorila klub, oni svi odmah imaju tu asocijaciju da je to to. Dugo je godina trebalo da se objasni da to nije to, da je to razlika. I danas dan je naleti neko pa misli, pita. Kad pita neko naš, ja kažem, vi mora da ste prvi put ili niste odavde. Pošto pita, jer naši znaju. A stranci pitaju. To je sasvim normalno. Imate recimo, mi često govorimo o toj internet prostituciji, to je sad, naravno, to je uzelo maha i to... To je kao nekako se i zaštitile su se, znaš, možda kaže ko zna, tuđiba, ali mi ne smemo zaboravimo da je rekla, da je glas, reč, mnogo više se koristi u toj prostituciji, preporuka, tačno znaš gde možeš da pitaš, tačno znaš koga će biti. Nema ozbiljnije hotela. Nema ozbiljnije hotela da vi na recepciji ne možete... Znači, to je turneja po hotelu Evropa, ne po Evropi. Da se raspitate i tako dalje. Ali ono što vjerojatno će toko emisije provladati, jeste pitanje svih pitanja. Jedno je ako žene tera neko na prostituciju. Da, to je posebna tema. Ali ako žena dobrovoljno to radi, a većina žena to... mislim da dobro radi, ne znam, ja imam takav utisak, evo... To što rekao Nešo, da nije krivično delo. Onda se postavlja pitanje, znate, pitanje njihovog tretmana i svega toga, i to je ono što nas posebno uzbunjuje. Ako ih neko maltretira, dakle, ako ih neko kao roblje tretira, ako neko maltretira decu, ali ako žena dobrovoljno uđe u takve neke poslove i biznise, onda se postavlja pitanje šta uraditi sa tim. Ja moram da napomenem isto. Imala sam jednu emisiju, uživo je bila, doveli su jednu devojku koja se bavi striptizom i prostitucijom. I zalaže se da se legalizuje prostitucija. Onda sam ja pitala, znam u ovom poslu može fino da se zaradi, pitala sam je, izvini, samo mi objasni, ako već u striptizu možeš lepo da zaradiš, zašto se baviš i prostitucijom? A njen odgovor je bio, ja to volim. I ja nisam jednostavno, ona je meni rekla, ja to volim,
Ja više nisam imala šta da ih pitam. Moram da vam kažem nešto kad se rekao dobro. Jedno sam i jedno mesto, možda ne prepoznaće se ljudi, malo mesto u okolini Beograda, vraćao sam se kolima i stopila me jedna žena na stanici. Kad je ušla, to me gleda ovako, kaže, u što bi ja vama bila dobra za emisiju ove biseri. To je bilo pre 15 godina. Pa i ona se ukapira, čime se bavi otprilike. A rekla mi ovako, ostale, ona bez posla, muž bez posla. Imaju dvoje dece. Žive kod njegovih roditelja. Kaže, ja sam našla, kaže, dva po nedelju imam, kaže, gospodu iz opštine. Dakle, radi u opštini, blizu je motel, kaže, ja tamo imam, kaže, zakupljenu sobu, kaže, moj muž zna, a mislim da znaju, kaže, i njegovi roditelji kod koji živimo. Kaže, da mi nije toga, ja ne bih mogla da živim. Uglavnom, pa, znaš, to je velika stvar. Ne, ali ja sam nešto otvoren, ali kažu da nije to baš redak slučaj. Uglavnom, i ne mašti nam mnoge žene, nažalost. Ali ne ovo ljubav prema prostituciji. Međutim, ima jedan vid vrlo interesantan, to Boža zna. Ima jedna ulica u Minhenu, kod željezničke stanice, gde su... Što bi Boža znao? Zna, Boža imao akcije neke i pričali smo na tu temu. I kaže, kad ovi moji saradnici dođe, oni se prvo razlete, ne mogu, kaže, da ih skupim. Ali jedna ulica kod željezničke stanice gde su ti takozvani intim barovi. Aha, dobro. I što bi mi rekli, kafić. Da. Uđete u taj kafić, on je normalan kao kafić je kod nas, veliko platno, gde se prikazuju pornofilmove. Da. I vi sednete za sto, tu su animir dame, koje... One se lastižu. Pitaju... Ne, te su konobarice. Konobarice, da, da. Tu dobijaš popust na pivo. I koje dođu da vam prave društvo dok ti sedite ili čekate nekog i tako dalje. One ne traže od vas ništa da vi imate nešto i tako dalje. Ona jednostavno, vi kao džentlmen, joj ponudite piće, što je logično. I one žive od toga što, da izvuku što više novaca od klijenata za piće. I koliko popiju pića, one u stvari imaju procenat od toga. To nije prostitucija. E, pa to nije prostitucija. Oko mene u klubu, kad imaš ovu program, ako gosti žele da sede sa igračicama, da pričaju i da im plate šampanjce, to naravno da može. Samo šampanj, ne ima drugo pića. I to je to. Imamo sve ovo iz Srbije. Imamo i koktele. Ima još jedan bit. Cena od 3000 do 100.000 pića. Moj brat koji živi u Hamburgu 50 godina. Jeliko i da platim. Ima kazina i tako dalje. Moj brat, on mi je pričao, dođu naši rođaci, moji njegovi i tako dalje. I sad svi su željni da odu na St. Pauli. Dobro. To je poseban kvart i tako dalje. I sad on rođacima da zadovolji i odvede ih tamo da vide to. Naravno, za njega nije interesantno. Kažem, živi u Hamburgu 50 godina. I pričam, jedan naš rođak je, kaže, imao, volao da razgovara sa nekom zgodnom tamo damom, animir damom i tako dalje. I onda kaže, ja sam ga pustio da ode da razgovara i tako da zadovolji dušu. Kad on malo na pola sata dolazi kod mene i traži mi, daj mi, kaže, još 50, kaže, eura. Šta? Pa kaže, gotovo, prekinuo se, kaže, pa šta, kaže, radiš? Pa kaže, pričam. Ona ima kao taksimetar. Devojke rade na procente. One što više im poruči gost, one imaju veću zaradu. Njena sposobnost je koliko je komunikativna, da jednostavno se čovek osjeća prijatno u razgovoru s njom. Tu ima raznih tema. Meni je jedan, meni lično gost stalni koji je dolazio i jednom pričao kako u Sloveniji krave idu na ispašu i vraćaju se same. Pa si naučila nešto novo tamo? Ja ne verujem, mislim, ne verujem, verujte mi temu koju čovek priča. Ali plaća. A tu naručuje šampanjce. Ja nikada nisam to s gostima pila. Devojke jesu, ali vam pričam kako je to. To nema veze, to je sasvim normalno, to je njihova dodatna zarada pored dnevnica i to isto ako je oki ti i to. Ali to je samo priča. I verujte, kod mene igraju igračice, fakultetski obrazovane devojke koje završavaju studije, veoma inteligentne devojke, komunikativne, koje imaju razne teme. Tu su razne teme. Neko je razočaran u devojku, neko je se razveo, neko je usamljen. Došao je sam čovek da priča svoju tužnu životnu priču.
E sad, koliko su one komunikativne i koliko one uopšte se isto tako zavisi od džepa. One ne zvocaju. Dođe neki gost koji plati šampanjac. Da, ona ne zvoca kao njegova žena. Da, mora da kažem, dođe gost koji plati šampanjac, na primjer, najjeftiniji mali šampanjac, 3000 dinara. Naravno da neće devojka slušati i pričati s njim celu noć za 3000 dinara. 15 minuta dosta. Neku tužu priču. A to je taj taksimetar, 15 minuta. Ali gledajte, dođe gost koji plati, na primjer, najskuplji kristal od 100.000. Naravno da će ga devojka ispoštova, nije baš celu noć, verujte, nedavno smo imali 11 kristala. 11 kristala? Da. Tako da, da vam kažem. Vidiš ti to? Ja vam pričam istinu, meni je ogroman PDV, znači šta da vam kažem. Branka radi bolje nego vlada. Ne radim, evo, znate šta? 3 meseca sada tromesečan PDV. I stvarno nije bilo loše čim je milion PDV. Ali ja nemam taj milion na računu. Ja kažem deci, pošto moji sinovi rade kod mene, ja kažem, deco, mi ako ne zaradimo, morate kredit da uzmete da platimo. A ne, ja vam pričam, znači, zaista, najiskrenije, zašto? Mnogo su teška vremena. Cifre jesu i sad kad kažete, prljaju se ljudi ciframa. Treba platiti zakup, treba platiti te igračice, obezbeđenje, konobare. Mnogo su veliki rashodi. I na primer, pa evo, Vanja, na toliki PDV ja moram da uzim kredit da ga platim. Ali zaista, znači zaista, imala sam i taj i finu i ekstra profit i sve ja redovno plaćam. Mene, znači, inspekcije znaju ko plaća redovno, prate sve ljudi. I ja sam zadovoljna zato što zaista toliko dugo godina pošteno radim, imam prijavljene radnike, sve redovno, kod mene ne smije da se kasni jedan račun, sve. Ali su teška vremena, evo ja otplaćujem auto na leasing, razumete? Nije to sve tako sjajno kako ljudi misle. To je borba kao u svakom poslu, ali što, mislim, ne treba se predavati. Naravno da kaže da je danas dan Novog Beograda, dakle, 1948. godine počeo izgradnja Novog Beograda. Ja sam se doselio 52. godine, bilo samo 10 paviljona u Novom Beogradu i danas u društvu udruženja paviljonaca mi smo odneli cveće na spomenik jednom od najznačajnijih Novobeograđana iz tog vremena, slikar Pavle Nik, koji je bio i član inače Evropske akademije umetnosti, momak koji je bio momak iz čvrstih pesnica, pa je bio jedan od prvih naših kaskadera koji je ofarbao kosu u plavo. Sjeća se pojavio Knez Mihajlovu, pola muškaraca viču pederu za njim. Ja se izvinjam, ali to je tako bilo vreme. Pošto je trenirao džiu-džicu, mora da se brani. Dakle, eto, bilo je to neko drugo vreme kad su ljudi branili pesnicama. Teško da bi ga prepoznali. Ja sam stanovao među prvima na Novom Beogradu i ko sad sećam da je taj stari Merkator, sve to, taj lanac. Mi smo tu imali bazen, zato što se voda donosila iz Save i Dunava, da bi se pesak napravio. I onda tu ostane divan bazen i mi smo se kupali, nećete verovati, ispred kuće smo imali svoje bazene, a zimi smo imali hokej, igrališta. To je detinjstvo kao Tom Sawyer i Huckleberry Finn. Neviđeno, da. Jelena, moram tebe pitam ovako. Dakle, ko je gospodin, način sam preču, ko je gospodin o kome se piše ovoliko ovih dana? On je kralj. Mihajlo Maksimović, da. Mihajlo Maksimović, da. Pa eto, on je kralj elitne prostitucije. Čime se bavio? Mislite, pre nego što je... Šta je on po profesiju? Pa, generalno nema neku određenu profesiju. Da li je ograđen? Ne, i Šapce. A Šapce? Moj zemljak. Dobro. Pa se bavio time i tamo ili... Ne, ne, on je tamo krenuo to, polako. I posle nije čudo što priča još od Kneza i one čivije Valjevska podvala i Šabačka čivija. Kaže si, kad kaže mi Šapca, svi mi kaže, ovo, vi ste svi tamo prevarali. Poljubce je čak iz Louvra, Šapcu slava Mona Liza, tako? Dobro. Eto, on je krenuo u taj posao, koliko sam razumela i koliko vidim kolege pišu o tome, da je njegov brat isto ušao sa njim zajedno da radi, a naravno i supruga. Kako supruga? Da, da, i supruga. U organizaciji, ovdje? U organizaciji, da. A svuda u svetu su obično to vode madame, jel tako? Dame koje se bave... One su doduše kada imaju baš javnu kuću, pa su tamo glavne, jel tako? Da, ja ih zamišljam s perijem i sa muštiklom koji s filmom. To ima samo na filmu, ali verujte, ne možete ni da zamislite koliko parova koji nisu poznati javnosti poznajem, a da upravo rade taj posao. Neki žive u inostranstvu, neki žive kod nas. Mihajlo Maksimović je samo jedna karika koja je bila medijski isturena
i koja je dovedena tu gde jeste zbog toga što je sarađivao sa ženama koje su bile poznate. I na neki način one su njega proslavile. Da nije njih. A šta to znači žene koje su poznate? Pa to znači starlete koje su bile u javnosti, koje su, eto, Mimi Oro, recimo, je sređivao 2014. godine. Čekaj, to baš su sad već zvanično. Ima tužbe njena protiv tebe? Nema, ne, ne. Dakle, Mimi Oro je zaista, što se kaže, devojka sa kojom sam uvek kvalitetno sređivala, pisala i normalno, ali govorim ono što se pisalo u medijima, evo vidim i sada. Da, njene nalazi se u njenom telefonu, njeno ime. Dakle, ona je tada, kada je Mihajlov 2014. godine prvi put uhapšen, saslušana zbog sumnje da je ona tesno povezana sa njim. Naravno, ona je to demantovala i na tome se tada završilo. Nije bilo podneta. Mislim, podneta je krivična prijava tada, ali na tome je sve i ostalo zbog toga što očigledno da žena nije nastavila taj posao da radi i da se izvukla iz cele te priče. A tu je i Božana Vujinović, tu su i Nataša Šavija i tu je, evo, koliko vidimo, i učesnica aktuelnog show programa Sanja Stanković. I to su sve imena o kojima su mediji pisali. Naravno, mi smo istraživali sve to i... Ti govoriš imena koja se pominju... U medijima, tako. Pa ne, nema šta ja tu da niko... One za mene su devojke koje poznajem i o kojima pišem, ali evo, recimo... Činjenica je ta da ih ima na spisku policije, a mi, ja kao novinar, ako dobijem potvrdu iz policije da su one saslušane tim povodom, to znači da već postoji osnovana sumnja da se bave time. Nijedan novinar ne može da osudi, niti želim da osudim nijednu devojku koja je osumnjičena za tako nešto. Ali ako je u društvu Makroa, ako je u društvu kriminalaca, ako je u društvu tog sveta, pa... Ne možeš, kako da vam kažem. Sada reći, jesi ti imala ovaj kontakt sa Maksimovićem? Sa Mihajlom? Da. Pa, poslovan da, naravno, zvala sam ga nekoliko... Tako je, nekoliko puta sam ga zvala vezano za to što radi. Pokušavala sam mnogo puta da ga nagovorim da istupi javno kaže šta ima tim povodom, međutim, on je odbio svaki vid komunikacije. Nije želao javno da se eksponira, bežao je od medija, posebno od mene je bežao kao đavo od krsta. Kažem, iz razloga što pre nego što sam je objavila taj tekst, ja sam je, kada sam saznala zapravo da je on kralj, da ga tako zovu, kralj elitne prostitucije, pozvala sam ga i njega i njegove klijentkinje i pitala za tačnost te informacije koju imam. Oni su mi rekli da je to laž, da je to osuda, da ljudi hoće da... Konkurencija ga mrze, ili da? Da, ga mrze, da hoće da mu nameste, ne samo njemu, nego i tim devojkama. I ja sam rekla u redu, mislim, svako ima pravo da se odbrani u javnosti, posebno od novinara. Međutim, onda se desilo to da sam dobila informaciju gde se dešava, gde rade to, odnosno u kom hotelu se okupljaju i gde se to sve završava. To je Beogradski hotel, ili? Da, da, Beogradski hotel. Pravi novinar čekao. I onda sam danima, verujte mi da sam danima čekala od jutra do sutra. Joj, Bože. Da, da, zaista je tako bilo i onda sam ih i uhvatila na delu. To je bila naslovna strana Kurira 2015. godine, čini mi se. I to je bio dokaz da... Znate ono, mnogi pokušavaju da u javnosti predstave kao oni su fini, dobri. Onda kad ih uhvatiš na delu, onda vidiš zapravo da nije to tako. A ja to razumem, razumem da njima ne ide u prilog da sami pričaju. A šta su ti sve rekli? Koje su pretnje imala? Šta su ti pretili ovako, ako to objaviš? Ne, ne, zaista ni Mihajlo, ni jedna devojka mi nije pretila. Prosto ja... Ja sa svima njima imam profesionalni odnos. Dakle, oni znaju da je to moj posao. Nikad nisam krila između od onoga što radim. To je bila tema koju sam tada obrađivala i koja je bila, verujte, zapravo na neki način sam je i otpočela, jer do tada se spekulisalo, pričalo se, ali nije bilo toliko jako da bi evo danas se o tome naširoko govorilo. Kako je on uhapšen tačno? Po čijoj prijavi? Pa, uhapšen je... To je 2014. godine u rutinskoj kontroli. On je
krenuo iz, ja mislim, bulevara, slagaću vas, dakle, ne mogu da se setim, bilo je pre eto koliko godina, ali krenuo je i rutinska kontrola, policija ga je zaustavila, u njegovom laptopu su pronađene fotografije devojaka, buk, cene, sve, kontakti. Cene baš sve? Sve. A koliko su 14. bile cene, recimo, a koliko su danas? Pa da, to je recimo tada, ako je bilo sat vremena 200 eura, danas je 400 eura. Dakle, to je skočilo je. Onako, skoro duplo. Pa da, još kad postane poznata u realiti programu. Još kad postane poznata, onda je još veća cena. A recimo, koliko su tvoji, recimo, tekstovi pomogli tim devojkama? Da li njima godi ta vrsta tekstova? Dakle, praviš im neku reklamu? Pa, zavisi, tako je. Nekim devojkama koje žele i koje pričaju i koje se hvale da rade taj posao, njima je dobro došla. Devojke koje ne žele da se o tome priča, piše, njima je to problem. Ali, naravno, ja sam ispoštovala i devojke koje nisu želele, koje nisu u javnosti poznate. Njihova imena sam stavila kao inicijale, ali one su bile privođene takođe na informativni razgovor u policiju. Imala sam potvrdu od policije da je, na primer, AB saslušana zbog prostitucije. To je sasvim dovoljno da ja u svom tekstu navedem da prema našim saznanjima AB je saslušana u policiji zbog prostitucije. Dakle, nije ona saslušana zato što je na ulici prodavala čarape i gaće zbog prostitucije. I onda samim tim ona devojka mora da bude vezana za tekst koji se radi. Jeste neko iz porodice zvao nekad iz porodice ti devojaka ili? Pa ne, nisu. Nikad. Znate zbog čega? Zbog toga što je njih na neki način sramota. I oni su svesni čime se njihove ćerke bave. Sigurno? Pa, ajde da kažem, u 70% slučajeva da. Ne možete da kažete da ne. Ja sam imao jednu devojku u emisiji Biseri koja mi je objasnila, ona je došla iz jednog grada unutrašnjosti. Ja da ga sam ne otkrivam, stavili smo joj samo periku, crne naočare i izmenili glas. Nju su svi poznani osim majke. To je nevjerojatno. A dobro, postoji i taj deo da ta žena brani se, dakle ne želi da prihvati tu... Da joj čerka to radi. Da joj čerka prostitutka. Ali ona je meni objašnjala zašto ona tijem bavi. A sad samo da vam kažem, ono što ja želim da kažem, ja apsolutno ne osuđujem nijednu devojku koja se tijem bavi. Nekaj, nekaj, nekaj. Dakle, to je jednostavno vlastiti izbor onoga što ona želi da radi u svom životu. Stvar je u sistemu, dakle, tako nešto treba u našoj zemlji legalizovati iz razloga što je sve više i više devojaka kome se time bavi. Uđite samo na profile devojaka koje idu čak i u srednju školu i vidite, zaprepastite se. Dakle, ona gola na krevetu sa raširenim nogama i ne znam cigaretom u ruci sa šampanjcem. Jeste sa 13-14 godina. Ne može da odaje utisak jedne normalne devojke koju muškarci ne treba da opsedaju. Ona naprotiv, ona mami muškarce da je pozivaju na seks, a onda kreće sve ostalo. Nudi se novac i na taj način devojka koja nije ušla u prostituciju, a daje takvim primjerom i svojim telom, odnosno fotografiji na društvenim mrežama, ona poziva i nekako se sama uključuje u... Reklama, ali sad da završim s ovom devojkom koji je bilo u emisiji. Ona kaže ovako, vidite, meni su otac i majka ostali bez posla. Ja sam došla da studiram. Meni treba, kaže, 110-120 eura za krevet u Beogradu. Da. 150 mi treba za hranu i to ovako izvuče. Ja moram, kaže, da izađem negde uveče, kaže, nađem uglavnom, kaže, ona i nekoliko njenih drugarica, kako ona kaže, nađemo matorca, jednom nedeljno, kaže, imamo po 100 eura, to je 400, kaže, eura. Jesu to te priče koje si slušao? Naravno, ima raznih priča. Ima raznih. Raznih životnih priča. Baš sam htjela da kažem, setila sam se, ali otišao mi misao. Ja ću te poslušati nešto, ti si rekla, malo pa kad smo govorili, ti si rekla gde se odlazi, pa si rekla u Crnu Goru. E da, setila sam, pa puna Crna Gora toga. Pa ja sam doživjela, znate kakve poruke dobijam na Facebook, ja imam tamo dva stana. I sad ja budem tamo celo leto, jedan rentiram, ono, znaš, na dan moram da sredim sve, budem na plaži, deca dođu tamo vamo, idem Beograd, znaš, budva. I sad mi se vezuju ljudi koji ne znaju, a, bavi se striptizom, ima klub, ima osim i u Budvi klub. Ja dobijam poruke,
pozivali se neki na Željku. Pa samo da vam pokažem, ja ne brišem poruke, meni pun taj, znači, poruke na jahtu. Jedna devojka lepa kao lutka, meni kaže, slala mi poruke, prvo, bili radila privatne žurke na jahti, ja sam hostesa, pozvala se na Soraju, da radi sa Sorajom. I ja još napišem, što tako mlada, lepa devojka se uništavaš, pa mogla si lepo da igraš, da te niko znaš, ne... I ona tu, vidim, putuje, kači slike tamo, vamo. Ona otvoreno mi poslala poruku. Nekom se ja sviđam, zaluđen je. E sad, ima još jedna interesantna stvar. A sad ću vam reći. Neki vid jeste prostitucije, ali postoje devojke starlete sa naše javne scene, koje su tako atraktivne, obučene bogato, nose firmiranu garderobu, ali one ne bave se prostitucijom, prodavanjem svog tela na sat, na dva, na dan, na dva i tako. Nego, one ulove jednog moćnika i sa njim su mesecima. Dakle, godinu dana, dve, tri, pet, osam, mesec dana, nije važno. I onda dok su god sa njim, samo su sa njim. I u tim situacijama, znači sa njim imaju seksualne odnose i sa njim putuju, sa njim rade apsolutno, dakle nekako na neki način je ona sa njim u vezi, dakle nije, a krije ga od javnosti, ne predstavlja ga kao svog dečka, ona od njega dobije apsolutno sve, lep, lagodan život, plaćen stan, automobil, narukvice, ogrlice, firmiranu garderobu, ali i ona kaže, ja nisam prostitutka. Ja imam svog dečka. To je vanbračni život, jel? Da. A taj čovek ima i decu i porodicu i sve. Međutim, sa njom dobija sve ono što želi. I tako održava svoj brak, pošto ima ono što nema u braku. Jeste, a ona nije zvanično, odnosno nije prostitutka, nego je žena koja ima bogatog dečka. Kao sponzora. A sad ovo, niste zvanično, pojavljaju se često, pa onako stavite znak pitanja u naslovima ove. I neke poznate zvezde sa estrade. Pa su bile jahti toj i toj, pa su bile jahti na toj i toj, toga i toga koji je poznat po ovom ili po onome. Ono, pa bila je priča ono o Ćazimu, onom što su ga ponovili na njegovu promisli. Pa su spominjali sve žive te, nemam pojma. Pa iskreno, na njegovoj jahti, ja ne znam koja nije prodefilovala, od estrade do starle. Jesu imale koncerte tamo ili... Pa naravno, dakle to su bili koncerti na otvorenom. Ja ga i ne poznam. Na otvorenom moru. Šali se. Reci, reci. Evo, interesantna tema. Možda je to šlagvort za Božu koji je pravi sagovornik na ovu temu. Uloga lepih žena kod svetskih obaveštenih službi. To sam treba posebno pričati, dobro, možda već sad. To je jedna interesantna tema i priča da mnoge lepe, atraktivne, mlade, zgodne devojke se zapošljavaju u određenim službama, državnim organima i tako dalje. I onda imaju neku specifičnu ulogu kod dolaska stranih visokih delegacija, gde su one zvanično ili sekretarice, ili su negde zaposleni u kabinetu nekog uglednog gospodina i tako dalje. Međutim, one imaju dvostruku funkciju da skupe određene informacije od bezbednostnog značaja i mislim da su FSB, Ruska obaveštena služba, bivši KGB, kao i možda i Nemačka obaveštena služba CIA i tako dalje. To je daleko poznata tema. Mata Harije. Ne, ali to rade na kratko ili su zaposlene kod njih? One su zaposlene, primaju platu, ali njihov je zadatak da animiraju, zavedu i da skupe određene informacije koje su... Šaputanje na jastuku, jel? Bezbednosno interesantno. Jer ih verovatno doživljavaju kao naivne žene kojima mogu da se povere, a zapravo su one izuzetno opasne.
i mogu da prenesu informacije koje su od... Ja su upošli da ne prenose nešto gore. Po medijima isto kaže zabranjeni su neki ulasci, ne znam, u Srbiju, u Crnu Goru, pojedinim. Pa ne, pa dame koje se pogleda malo pre, Soraja je bilo zabranjeno ulaz u Srbiju. To ne znam. Nije ušla, ne, ona je devojka zabranjena, ne može da uđe u Srbiju. A po kojom formulaciju? A i neko je zabranjeno u Crnu Goru odavde. To je bilo po novinama sad. Zbog tvojom formulacijom je zabranjeno da se vrati ovamo? Da, njoj je zabranjeno trenutno da dođe u Srbiju, ali to nema veze sa prostitucijom i sa tim. Dakle, ne, to je nešto sasvim drugo. Pa nije ratni zločinac? Nije, naravno, ali to je na totalno drugom nivou. Nema veze sa temom koju mi obrađujemo. To su neki ljubavni problemi, ajde tako da kažem. Ili recimo određene igre, da se određene ličnosti žargonski rečeno izblamiraju. Recimo danas, gde postoje ti mikrofilmovi i te kamere koje mogu da se ugrade u naliv pero i u prsten i tako dalje, prisustuju određenim seansama, žurkama, gde određene ličnosti sveta biznisa, politike snimaju u nekim neobičajenim pozama i tako dalje, koje se posle koriste u određene struke, određene službe to. Naslovna strana Kurira, na primjer. Da, da. I onda, ne, možda se te nikada slike ne pojave u javnosti, međutim, oni su predmet raznoraznih ucena. Ali se trguje s to slikom. Trguje se informacijama i tako dalje. Određene ličnosti se da do znanja da određene službe posjeduju taj kompromitujući materijal. Pa pazite, vodite računa s kim pljuckate na prijemima, idemo na kratku pauzu. To bi Bože mogao najbolje da kažem. Osnovno jedan je emisija posle ručka. Pričamo dakle o nečemu, o jednom događaju koje je zatrpao novine pre nekoliko dana. Uhapšen je, kažu, jedan od vodećih bosova kada je reč o visokoj prostituciji. To se tako kaže, a mi pokušamo kroz emisiju da objasnimo šta je to tačno ta visoka prostitucija. Imam divne goste, Nešimir Stavić advokat, Ljiljana Stanišić, novinar Kurira, ti si pokrenula to je celu akciju. Pa još pre nekoliko godina. Da, dobro, pokrenula. I sad samo se nastavlja. Sad vjerojatno je čovjek teo razmišlja, jao, Ljiljo, kad izađem... Ne, pa ne, nisam mu ja kriva što je on uhapšen. Dakle, on je uhapšen zato što sam ja sad poslednji, on je uhapšen u februaru. Ja sam o njemu poslednji put pisala 2017. godine. Tada, kada je bio isto nešto privođen. Umeđu vremenu, apsolutno nisam pisala o njemu. A kako njega puste, privođen? Pa dobro, a u nedostatku dokaza. Pa normalno da će da ga puste, jer ako policija nema dovoljno... Jesi izvinjava, Vanja, pričuvaj si ti, a i ti pričaš sada o njemu, može i tebe puste da ju ovdje. Pa ne, nije on čovek, nije on čovek... Šalim se, šalim. Ovako, ne mogu da plaši. Nego prosto, imala sam, kažem, priliku da ga upoznam, sasvim normalan čovek, to je njegov posao. Ne, ali moram ovo da kažemo, ljudi znaju da je rizik posao čim se bavi. Pa naravno, a svako snosi svoj rizik. On je samim tim što ušao, to zna da... Da je to rizik, da to nije večno i da jednog momenta će napraviti grešku. Međutim, ono što je interesantno, da on vodio te knjige, da on ima te listinge, da pravi ovo. Znači, razvijena industrija o čemu se govori. Međutim, mi ovde moramo samo da kažem još jednu rečenicu koja je meni interesantna, recimo. Svoje vreme smo govorili o nekoj visokotehnološkoj prostituciji, međutim, ima i... Ima i dno dna, recimo. Ja se sećam ko sad ovako kao pričica jedna na nekom vašaru. Dakle, pojavile su se igračice. I one igraju tamo u šatoru, je tako ono, i sad ovi seoski, ovi džilkoši i tako dalje, jezici do ovde. I on samo po 100 evra u kostima, ovo ono, i oni sve bi hteli posle toga da imaju to i seks, je tako? One kažu, sutra dođu obavezno. Sve sutra. Sutra dođu, vaše otišu. A otišu u drugo mesto. Dakle, mislim, kad govorimo o tome, žene, jedan deo žena koji se bavi tom problematikom, on je jako pripremljen za to. Jako pripremljen za to. Nije retko da su one i opljačkale mušteriju, nije retko da su odnele nešto što nisu smele da odnesu ili su nešto snimile i ovo o čemu je Neša pokrenuo pitanje. Kada se radi o agentima, to su takozvani detaširani agenti. Znači, to nisu pripadnice službe. Da, nego su za određen posao. One su, recimo, ubačene u turističke agencije, Rusi ih ubacuju u turističke agencije, neke svoje istraživačke centre i tako dalje. Mi smo uglavnom vodili računa da mi tamo gde ih nađemo, da tu
da tu stupimo u kontakt s njima. Pa jasno, žene su inače bolji agenti nego muškarci, to je svima jasno. Ako ništa drugo, lepše su. Žena kad, evo vidio si sad, kad hoće da istraži, ona će da istraži sve. Do dna. I verujte mi, mesecima sam radila na toj temi. Ja bi to za dva dana završio i rekao, ma nema toga ništa. To tako bude kod muškaraca, ali žene to mnogo temeljnije rade, ali ne treba zaboraviti u vidu da često puta ako ideš na klasične prostitutke, dolaziš u opasnost da uđeš i u dvojnu igru, da će ona odati, da je si ti vrlo, pa će ona da kaže radi ti za njega i za mene. Imali su takvi slučajeva tonu, pa su Rusi, recimo i Nemci, Rusi i Englezi posebno, nisu menjali samo muške špijune, nego su menjali i žene koje su radile po razno raznim tim administracijama. Najveći uspeh jeste kada ženu koja se bavi takvim poslovima nabaciš nekom političaru. Ali ne da bi njega kompromitovao, to je poslednja neka mera. Lako ću ja njega da kompromitujem, on će podneti ostavku, pa će vlada. Ali ako ti možeš preko nje da crpiš podatke, da ti ona celu tašnu, dok je on u ljubavnom odnosu sa njom u tom hotelskoj sobi, susednu sobu, samo baci njegovu tašnu u kojoj mi sve snimimo. I tako dalje. E, to su bile velike, velike operacije u kojima su se takve žene se koristile. Inače, veoma često službe žele da imaju, ja lično imam, veoma nekako naklonjen sam tim ženama, ne mogu da ih osudim nikako. Dakle, ne bi se, pre bi umro nego da ih osudim, znate. Ima ljudi koji automatski će prema njima. Međutim, one imaju svoj neki svoj stil života, svoje, ovo o čemu su rekli malo pre. Imaju svoje kodekse, imaju. Ne, imaju svoje kodekse, one znaju koja su pravila, znaju sve. Tu je najgore. Ja bih vas pustio da same organizuju posao. One odlično znaju i striptiz i druge poslove, ali vama se umešaju gadovi muškarci. I čim se muškarci umešaju u taj posao, onda se to sve pokvari. Zato sama radim ceo život. Onda se posao pokvari, a muškarac hoće. I ako ti nudim prostitutku, mogu bi malo praška od mene da uzmeš. Kako bi bilo malo šmrkneš, jeli hoćeš jedna ukradena kola, što imam dobro zlato, i to se onda pretvori. Pretvori se u butik, jer u kome ti možeš sve i sve. Evo, moji sinovi studiraju, pa će da naslediti, ali su kao zaista fini. Znaš kako je? Pa nisu baš naslednje. Evo, vidite, od žene koja se bavi striptizom, koju evo razapinju već godinama i u medijima i ovako, a njeni sinovi završavaju fakultet, a ima od doktora nauka sinovi koji su narkomani, koji ne možete da pokupite i da ih izlečite. Da, završavaju i rade od 18 godine u klubu, rade. To nema pravila. A ne sam te o tebe da pitam ovako, kad odeš u hotel, a daj mi jednu akciju. Kad odem u hotel. Jednu tu akciju čekanja. Čekanja ovi koji će da dođe. Pa čeka se, Boga mi dosta. Koliko na prilog? Evo, to može, da kažem, Boža spasi da zna kako to izgleda. To je više časovno čekanje. Prvo mora da ima informatore koji će reći šta se događa. Pre toga, pre nego što, eto, evo, ekskluzivno, prvi put. Ajde, nastavne strane su bile, tvoje čekanje u hotelu Hyatt i pojavili su slike i dame koje su došle i ovoga gospodina koji je posao uhapšen. Jeste. E, kako si znala ovaj... Kad dolaze. Da. Ne, nisam znala kad dolaze. Ja sam znala da dolaze i da im je tu baza, ali nisam znala kad dolaze. To Kosat Hajar bio, tako? Pa dobro, ne bih da otkrivam, možda nije bio samo Hotel Hajar. Ali kad su bile na svoje strane, to je bilo. Da, ali bilo je nekoliko hotela. I recimo, dođeš, čekaš, gledaš i kad ih vidiš... Izvinjaš, ovo nema ništa protiv hotela, naravno to otkori... Ne, naravno, ali nema potrebe otkrivati jer prosto nikad ne otkrivam informacije gde šta kako. To je nebitno. To je vrhunska klijentela ako je u vrhunskom hotelu. Naravno, to je da. Naravno, u pitanju jeste. A bili su ljudi iz sveta... Ujedinjenih Emirata, da, oni su došli u Srbiju i tada su poželjali da... Ajde da kažem da iznajme dame koje će da ih... Je plavuše više cene? Pa više plavuše, nevjerovatno, da. Plavuše mnogo bolje prolaze u tom svetu. I danima sam... Oni su bili u Srbiji, međutim,
nisu, trebalo je prvo jednu noć da dođe, pa nisu, pa je trebalo drugu noć da dođu, pa se nisu pojavili, pa treću noć, pa se nisu pojavili. A sve rezervisane sobe? Sve su, da, sve je bilo rezervisano, ali pitanje je zbog čega su odustali. To prosto znaju samo njihovi makroji i one. Ali ja sam uredno dolazila. Dakle, nisam žela da propustim ni jedan dan, jer nisam žela da rizikujem da izgubim tu ekskluzivu. A kako se krila od toga, dakle, znaju te te dame, znate i makro, znaju te ili tako? Ne, ne, tada mi nisu znali. Nisu znali da postojim, ali nisu znali... Tvoj lik, dobro. Tako je, dakle, to je bilo još pre 5 godina. Ali dešavalo se to da sam strpljivo čekala i kada su naišli, slušala sam šta pričaju, cene koje ugovaraju, napravila sam fotografije da imam dokaz, video kao dokaz, apsolutno sve, zato što u tim hotelima ne dolazi samo ta vrsta ljudi, nego dolazi i običan svet koji želi da popije piće, da ruča, da večera, nije važno. I generalno oni nisu obraćali pažnju na, bili su jako neoprezni, što nije karakteristično za ljude koji se tim poslom bave. Nisu računali zapravo na novinara i istraživača u tom trenutku i onda nakon toga kada sam sad to objavila sa dokazima, dakle to nije bilo samo ono rekla kazala, jer ima dosta priča koje ja znam, ali koje ne objavljujem baš iz tog razloga, a na kojima radim, jer nemam dokaz. Dok se ne uveriš, tako? Dok se lično ne uverim i dok nemam neki materijalni dokaz za to. A koje su cene bile za koje si čula onako? Tada je bilo 500 eura. Za noć. Za noć, jel? Tako je. Sećam se da je jedan gospodin rekao, večeras ćeš dobiti 500 eura. On je rekao dami, ona će dobiti 500 eura. Ne, rekao je makro toj dami. Da će večeras dobiti 500 eura. A šta to znači, kolika je cena puna? Znači je, pa sada, dakle, očigledno da se on ugradio, da li je njegova cena bila, odnosno da li je stvarna cena bila tada 800 eura, pa je on uzeo, ona je uzela 500, on je uzeo 300, ili je bila 1000 eura, pa je njoj dao 500 eura, on je uzeo 500 eura. Nju to ne interesuje, njoj je važno da je cena koja ona uzela. Da, ona je tu noć uzela. Jesu danas te cene više? Danas su da. Recimo, ta jedna dama koja je radila sa Mihajlom je počela da, odnosno sklonila se od njega i počela je kao solo igrač i mnogo je napredovala. Zaista je napredovala i uspela je da sebi obezbedi i krov nad glavom i automobil. Sad uzima punu cenu, ne ugrađuje se. Ne, sada ona, ja mislim da ona više ni ne radi tu vrstu prostitucije kao što je radila da odlazi po hotelima. Sada se prebacila na tu drugu vrstu gde nađe bogatog dečka. Saputnica, jel? Sa njim je i uživa, putuje po celom svetu. Ima mogućnosti da se zaljubi i takve devojke na kraju postanu makroji. Jer su ispekle zanat od svojih makroa. Sad uvlače druge. I onda one kao iskusne uvlače dame koje na društvenim mrežama gledaju kako ona fenomenalno živi, kako ona putuje, kako nosi skupocenu garderobu i naravno same se javljaju u inbox i onda dolaze na razgovor za posao kod madam te i te i tako to kreće vrzino kolo. Ili tako pošalje poruke, ponudu, neku devojku. Da. Sad je ovo interesantno, rekla sam dakle prekine saradnju s ovim. A šta se događa? Nekad je to bilo kiselina u lice. O, da, to je tek posebna priča. Evo, recimo, nisam još uvijek objavila tu informaciju, ali pisala sam već, jedna poznata starleta je od jednog poznatog makrova takve batine dobila. Pošto je telecom sam ostali, jel? Ne, nego ga je varala. Radila je njemu mimo iza leđa i od klijenata je duplo uzimala. Dakle, odradila je te posao, pa je onda mimo njega zakazivala tezge, ili sudare, ne znam kako već oni to nazivaju, i onda je on to saznao da ga vara i dobila je takve batine, unakažena je bila, završila je, to mi je pričala o tome, čak i fotografije sam gledala, njena koleginica, koja je tada bila sa njom i on je tu ženu prebio na očigled drugih prostitutki da posluže kao primer drugima šta će se desiti ako pokuša da ga prevari. To je bilo nešto da... Manja, ovaj, baš da se ne dovežemo... Isto u novinama je bilo, ja se izvinjam, samo to, neka što se isto kao bavila prostitucijom pa je ubijena negde u Bosni, iz Bosne. Da, kao saobraćena nesreća. Jel tako, da. To je kada dođete na viši nivo, kada
pokušate da... To su već neki problemi, ajde tako da kažem, kada prostitutka poželi da bude žena, kada se zaljubi u svog klijenta i kada mu se meša u privatan život. E, to onda nastaju ozbiljni problemi, pa čak se i glava gubi zbog toga. Vanja, samo da ti kažem, iz prakse neke, iz advokatske kancelarije ili iz advokatske torbe, pošto je taj društveni fenomen povezan sa kriminalom. Da, naravno. Ja sam sretao takve žene i tako dalje, međutim, mogu da vam kažem jednu pozitivnu stvar. Da su, verujte, one mnogo bolje ljudi. Da, to je posebna priča. Da su veliki kavaljeri, nikada nisu bile, kako da kažem, kad uđu u advokatsku kancelariju, da su se cenkale, da su se nešto... Ili bahato ponašale. Ili bahato ponašale. Uvek su bili, kako bi to kažemo, džekovi. I uvek su želeli i više da daju za te advokatske usluge, da plate, mislim, nego... I da časte. I da časti i tako dalje. I ja o njima imam tu jedno lepo mišljenje kao ljudima, ali o tima krojima. Da. Oni su stvarno, pogotovo, verovatno je tebi poznato, pošto pratiš Crnu hroniku čitav život, da su Albanci poznati evropskim akroji. I da oni su razvili u zapadnoj Evropi, da ih najviše ima, odnosno u Nemačkoj, u Švajcarskoj, Austriji i tako dalje, veliki biznis oko trgovine ljudima i tako dalje. I oni su nemilosrdni kao gazde i makroji. I te nesretne žene, pa često i naše, koje se nađu na pločniku Minhena ili Hamburga i tako, preživljavaju strahovite traume i od tih Albanaca, šefova tih kriminalnih grupa, a uz to idu i veliki transporti heroina i drugih narkotika. Ja sam se kažem, pre dve godine, pa je posle ponovljeno, stigle su dve note, jedne, kako bi se to rekao, nevladine organizacije iz Beča u našu ambasadu, da se poveda računa o tome, jer Albanci trguju Srpkinjama koje prevoze do Beča, gde se posle bave prostitucijom ili ide u klubove. Pazi, to su dve zvanične, nije odgovoreno na to. I gde su u stvari, obično se priča da su neki naši Srbi kao ljudi iz sveta podzemlja poznat, nisu naši poznati makroji. Najpoznatiji makroji u Evropi su Albanci. I naše žene koje upadnu u tu pauku, u mrežu, su žrtve tih albanskih makroja koji su stvarno nemilosrdni. Evo ovako, pre dve godine ubijen, ja mislim na Prestonskoj jezeru, Dilaver Bojku se zove. Za njega su Amerikanci tada rekli, iz američke ambasade u Makedoniji su rekli, dakle to je u Makedoniji sad događa, rekli su im, kaže, ubijen je najpoznatiji Makedonac. Kaže, kod njega je to bilo u tekstovima koji su bili u makedonskim novinama. Da je svakoga dana u njegovom selu velište na obroncima Šar planine bilo između 200 i 250 žena. Dakle, to su bile Srpkinje, Rumunke, Bugarke, Moldavke. Da. I da su, dakle, odatle su išli poslije koznim stazama ili divljim prelazima. Dakle, išli su preko Kosova i od Kosova idu do klubove u Italiju ili na Bliski Istok. Ali to je nevjerojatno, to su vjerojatno, zato se o tome malo piše kad neko nestane, kad si punoletan žena. Ali vidite gde je tu zamka. Zamka je, pošto su oni poznati trgovci narkoticima. Da. Najpoznatiji trgovci narkoticima su Albanci. I oni te mlade, atraktivne devojke guraju u drogu. I kad ih uvuku taj pakao droge, onda su oni totalno okupirali njih i oni su gospodari njihovih života. Oni prodaju posle, prodaje drugom makrovu kad smatra da više ne može. Da. Ja sam pratio tu jednu liniju dok sam radio za Dugu. Devojka koja je bila, dakle, kao maloletna su je prebacili u Ameriku. Da li su joj, onda tamo italijansko ime. Ona je uspjela da pobegne.
Međutim, sačekali su je ljudi na mađarskoj granici kojim ona prodata umeđu vremenu za 3000 maraka u to vreme. I odveli su je u klubove u Novi Pazar. I odatle su posle u Prištinu i tamo je ubijeno. I kada više završe svoju karijeru, verujte, one odlaze sa ovog sveta i niko im ne zna ni trag, ni gde su, a uglavnom mnogi su ubijene. A to je isto neverovatno. Kada maloletna devojka nestala, da se objave roditelji ili prijatelji, pojavi se u novinama, nestala pa se tražili, ako je... Međutim, kada je punoletna, ona mislila otišao da radi, negdje nema, zato nema, toliko se ne javlja nestanak. A tragedija je što su ta deca, u stvari, koje se bave, u stvari, uglavnom deca iz razvedenih brakova, koje su lošeg materijalnog stanja i koje su bez zaštite roditeljske i tako dalje ostavljene same sebi. Da vam kažem, i devojke su čudne, sve misle negde bolje, negde, pa ima godinu dana, meni jedna igračica kaže možda odem u Dubaji da radim. Kaže, šta će radiš u Dubaji? Ja ono mislim, šta bi radilo? Pa kao nastupi, kao po hotelima show program. Reko, baš je tebe da zoveš za show program po hotelima, znaš ti kakvi show programi, to ljudi, gimnastičarke, balerine rade te show programe, a ne, reko, ti nisi nešto sad ekstra igračica. Ja kažem, pripazi se, to mora da je ne kao sigurna kombinacija. A to njima obećao neko, ali? Nisam pitao, ja sam samo rekla tvoja stvar, ali se pripazi, ja sam čula da se svašta dešava, na kraju ni ona ni otiše, kaže meni, bila si u pravu, pa to je neka nameštaljka, kaže, u fazonu prostitucija. To je istina što Branka kaže, i te mlade devojke, uglavnom koje odu na ta egzotična mesta, uglavnom u tom arapskom svetu, bez dinara u džepu, bez prijatelja. U Albaniju masovno idu da igraju. U Albaniju, jel? Da, da, Albanija je sad postala centar, hajde tako da kažem, sveta za devojke koje žele da se bave prostitucijom. I masovno odlaze dole, da. Neverovatno, ali je tako. Znači, ovaj put, dakle, verovatno bio je koji Dilaver Bojku radio preko Makedonije, pa Kosovo. Albanija i čuo sam da ima u Švajcarskoj Albanac koji drži neke klubove, pa tamo idu. Albanci su gazde u tom poslu. Božo, je malo da te osnovati, pričalo se da ste vi negde 80. godina, dakle služba, da ste imali dame malte u svim hotelima, motelima na Kosovu. Da je to bio jedan od izvora informacije, li ste na to bilo? A dobro, to dame, mislim. Pa ne, pa dame. Treba odmah da skrenemo pažnju u startu da niko ne sanjari o tom poslu. Ne, naravno, naravno. Molim vas da to... To je, ja ne znam, to je... To misli Vanja žargonski kao noć. Ali u svakom slučaju, šta god Vanja da mislio, to je nešto što ne bi poželeo ni nekom najgorem. Dakle, nemojte, devojke, da sanjarite. To su poslovi u kojima zapravo vi nikad niste sigurni gde ste i šta ste. To je ono što je interesantno, recimo, reću ti za ovo, ali interesantno, recimo, da naša javnost, recimo, evo, možda je interesantno, vi nemate predstavu da, recimo, Evropu su preplavile kosoke, crne ove devojke iz Afrike i svega toga. Ti imaš tona, dakle, tolika je trpeza, kako bih ja rekao, ta ružna, znači, sa koje možeš da uzmeš šta god hoćeš, znači, ponuda je fantastična i zato vlada taj rat između pozemlja, stalno ko će gde, i onda se traže se te nove destinacije. Ovo vezano za Albaniju, to je zato što su oni razvili jedan lanac i kompleks tih svojih, kako se zove, hotela i svega. Hotela uz more, da. I očekuju goste, oni očekuju sad da dođe Nemac, da tu mu ponude i neke devojke. Međutim, kod njih je to jedna specifika. Oni vole da trguju sa tuđim devojkama i tuđim telom. Pa to je isto kao što, recimo, ja se sećam... Tako je. Recimo, ja se sećam u Frankfurtu javna kuća gde su oni fenjeri, crveni i tako dalje. I sad vidiš kako su te sobe, ispred jedne sobe njih 40 stoji. Ja pitam šta je ovo ovde, a tamo nema nigde nikoga. Turkinja. Turkinja je prostitutka i Turci ko svoje... prostitutke čekaju u red. To je ono što je interesantno. Domaća roba. Recimo na Pigalu u Parizu. Kupujte domaće, ne tuđe. Tako je, u Parizu, recimo, jedna prostitutka i 8 makroa. Crnci.
A ona je crnčkinja, crnci, znači osama kro ovako gleda. Ja ne mogu da zamislim da je neko otišao kod nje, jer to malte ne oni tamo i tako dalje. A kad se radi o učešću, tih devojaka koje se bave tim, naravno da uvek one raspolažu određenim informacijama koje su od interesa i za službu i za bezbednost. Ne koristi samo služba bezbednosti, koristi i policija. One lako mogu da dođu do podatka ko diluje drogu, lako mogu da dođu do podatka ko krade kola i tako dalje. Naprosto mogu da... Znači dokaze. Ja tako, da, one otkriju recimo te lance i tako, te lance Šveca i svega toga. Međutim, neodvojivo je, zato i govorimo sada, neodvojivo je od kriminala. Džaba nama priče, znate, ona sad lepo živi, ovo ne, ona je u non-stopu, ona je non-stopu kriminalu, ovo o čemu ste istraživali. Mi uvek u toj prostituciji dođemo do jednog nivoa, neke čuvene Šavija i ne znam, ona kako malo pre ste spomenuli. Znači, kad dođemo do njih, to je vrh. Znači, čim treba dalje, ako primetite, katanac je zatvoren. A zapravo, ono gore je glavno, tamo je novac. Ko drži? Tamo je novac, molite, postoje potpuno pouzdane informacije da veoma značajne osobe ženskog pola, ili čak i ovo, malo pre smo govorili, muškarci, dobiju avionsku kartu za 3 dana da provedu tamo, avionsku kartu za onamo 5 dana dođe kod mene. I tako, znači, razvija se jedan vid te prostitucije daleko od očiju. Daleko da se ne vide, da se ne vidi, da se ne zna. I onda ti ostaje ti ovaj talog ovde, tako bih ga nazval, tako koji moraš da skupljaš po ulicama, po plavim mostovima. Jeste, a sada bih ja malo da odbranim taj ženski rod. Jeste da se masovno bave žene prostitucijom, ali u zadnje vreme masovno se bave i muškarci prostitucijom, naročito gej populacije. I treba to napomenuti, verujte, evo, ja imam 2-3 priče. Jedan kaže, momak, a ništa kaže posebno ne izgleda. Kaže, vozi Porsche i to, našao je neku bogatašicu koja njemu sve kupila i obezbedila ga i on super živi. Kaže, žigolo, tu u centru grada negde živi. A ja na moru letos... I tu imam neke ja prijatelje, poznanike tako sa plaže. Pretežno volim te geve da gledam u smislu kao dobri su drugari, nemam ništa protiv. Zaista nemam ništa, pa imam mnogo dobrih drugara. Ali taj jedan je iz društva bio odbačen i on je došao sa mnom da priča. A ja nemam pojma čime se on bavi uopšte ono, čak mi je bio i simpatičan. I on je počeo meni da se hvali, misleći kao, e, ja sam u striptizu, pa to, verovatno se podrazumeva. I to se otvorio meni čoveka, ne znam ga. I on meni kaže, pa šta ja idem, vode me, kaže, tako. I sad on spominje te neke zemlje, Maroko mi je spominjao mi je, ja Bože, Španiju i Crne Gore. Crne Gore? Da. Ne, more, daj mi pojavljaju. I on je meni rekao, ne, samo je masovno to. Pa ne, evo, samo pogledajte isto na društvenim mrežama. I on je meni rekao, ja samo da... Da, izvoli. Kako on dobija cifre, kako njega plaćaju čak oženjeni muškarci, koji imaju žene, decu, i on ide s njima u pratnji, znači kao muška prostitutka, putuje, lepo mu je i dobija novac za to. I onda su ovi koji su znali izgrdili ga i rekli, jesi ti normalan, pa što si ti došao to da pričaš Branki, ko da nju zanima to? Ja kažem, nekoga, ja sam iskulirala, nemam ja predrasude, svako ima svoj život. Ne osuđujem ja ni tog momka, ni te devojke. Niko ne zna kakva ga je muka naterala to da i mora možda da radi. Ali samo hoću da kažem da postoji mnogo drugih načina da se zaradi. Evo i ja sam sticajem okolnosti striptiz počela da igram slučajno. Ja sam, znači u to vreme se mučila, radila u mesarama, u pekarama. Sticajem okolnosti krenula da igram i onda sam videla da mogu da napravim biznis od toga. Tako da ne kažem i za to čime se bave te devojke ili ti momci, ko zna koji su to razlozi i kakve su to sudbine. Ali ja samo kažem da ne treba to reklamirati toliko u medijima i ne treba im davati toliku pažnju i puštati ih u te reality programe da bi one posle, ne znam, sebi dizale cenu, kupovale skupocene automobile i navlačile
poenta je, te mlade naše devojke, nove buduće neke generacije, nove naraštaje sa 18 godina, da budu ponesene tim, da nazovi glamurom, i da krenu takvim životom. Znači, treba otvoreno pričati sa decom i uputiti da je to loše ili na kraju krajeva i legalizovati, ako je to toliko masovno. To ćemo u posljednom delu u interesu je vaše. Ali baš naznačujem da samim tim kroz medije oni dobijaju dovoljno prostora da se reklamiraju i postaje. A onda se posle ljute. Jel? A čekaj, ali ti... Kad se reklamiraju dobro, onda se ljute kada padnu u šake policiji i kada su razotkrivene. Da. Onda smo i mi krivi što pišemo o tome. Ali ti je ikad neko od njih tražio da pišeš? O njima. Pa ne, meni lično ne. Prema meni ima dosta, odnosno većina javnih ličnosti prema meni ima izuzetno strah opoštovanje. Nikad nisam doživjela to da me neko moli ajde napiši ili da me zivka i to. Ne. Jer ja radim svoj posao, pre svega to istraživačko novinarstvo. Najviše volim te tako afere, jake priče, da ja saznajem informacije i da se posvetim jednoj temi. To što ona hoće da što uđe u reality show program pa hoće da se izreklamira, a onda kada uđe, ja recimo saznam da je bila sa tim, da je od nekih ljudi uzimala novac, da ovo, da ono. E, to je, da kažem, moj poslovni stav. A ona mora da zna da ako uđe u neki od reality show programa, ako želi da bude poznata, da je to i čeka, da bude razotkrivena i da se zapravo zna šta je njeno pravo zanimanje. Reci mi ovo malo pre, ona je počela priča o muškarcima. Koliko toga ima zaista? Koliko hoćeš, evo recimo, mnogo. Interesantno i meni dosta mojih prijatelja me pita, kaže, oj, ajde upoznaj me sa ovim, sa onim. Kažem, šta će ti, zašto hrliš? I to sve neke poznate dame koje su zaista nešto napravile u životu, koje su postigle, koje su finansijski stabilne. Rekao, pa ti koliko godina imaš, moje si godište, šta će ti... Lupam žena od 50, 60, 70 godina. Samo ti mene upoznaje. Kaže, ma kao, šta ove klinke mogu da mi ponude? Pa rekao, kako misliš, pa šta može ti ponudi žena od 70 godina? Pa kaže, može mi kupi auto, može da mi plati stan. Kaže, samo ti mene upoznaje sa tom i tom. Rekao, beži bre budalo, jedna ide i uči školu. Jeste mene muvaju tako 20-ta godine. Godine mojih sinova muvaju me. A šta? Pa mislim, muvaju me, ono, udvaraju mi se, pišu mi poruke, neverovatno nešto. Pa verovatno, to je tačno, ja znam dosta žena koje tako šetaju te mlade momke. Imamo i našu poznatu kreatorku koja se udala za 30 godina mlađeg momka i koja je dala nedavno intervju, sam čitala da ga ona finansira iz država. Ona moja školska drugarica, nemoj Vericu da mi diraš. Ne, nemam ja ništa protiv toga. To nije interes. To je njen izbor, Bože. Pa gledajte, znači za 10 godina da mi se svidi neki mlađi, brate, a ja da imam mogućnosti da mu kupim nešto, pomognem, a meni lepo s njim živim, zašto da ne bi? Nemam ja te predrasude. Ja vam samo pričam da je to normalno i masovno postalo kod nas. To je svugde u svetu, sasvim normalna stvar. Znam, ti si čovek, ti si bre, se praviš malo naivan sada dok mi pričamo. Kao sve on ne zna, sve on sad čuje od nas. Sve ti to dobro zna. A kako ja da vas pitam? I on mora da nas pita. Evo, mogu bi ja da budem, da dođe voditelj. Mogu ja da sedem tu manje, da se zamenju, pa ja da krenem da ispitujem. Ali ne, zaista. Mamo, ovaj posljednji roman Dušanova kletva, cela priča o ome. Da, tačno, da. Cela knjiga o ome, u stvari, o tom putu. Žena iz Beograda, kako devojčice, prvo preko kluba, pa je da budeš igrati, da naučiš da plešaš, pa bit ćeš tamo, samo će biti piće, to je predivno, neće samo se igra dok ne dođeš. Dok pređeš tamo, pa ti se uzme pasoš, pa dobiješ pasoš na tuđo ime, pa da vidiš da će se vratiti ikad više ovamo. Ne, ali nisi mi završila drugi deo, dakle, gejmoz je prostitucija muška. I ti ovo smatraš prostitucijom? Naravno. Samim tim što neko želi na taj način da dođe do žena i da ih iskorišćava, time što će od njih da traže, e, pa hajde, plati mi stan, kupi mi auto, pa šta je to nego prostitucija? A nije prostitucija ta za sat dva, verovatno, i toga ima. Ali prosto, to je neka vrsta i prevare. Jer ti na neki način ne voliš tu osobu, sa njom si samo zbog interesa da zadovoljiš svoju finansijsku stranu i sebe obezbediš, a od te žene uzimaš novac. I takvih muškaraca ima koliko god želite. Puna je zemlja toga. Došla je žena da mi se požali. Njoj se prikačio jedan mladić.
Tako, i sad ona mislila da se on zaljubio u nju, je tako. I na kraju nije znala nesrećica šta da mi da kao argument da je on pokvarenjak, ovo čemu kažeš, račun iz tempa, ovoliki, dva računa, kaže, molim vas gospodine Božo, kad gospod išli u tempo, dva kolica na funi, ja sam sve to plaćala, kupila mu auto, ne, kupila auto, onda je rekao, stavi ti to na moje ime, mi smo zajedno, kad je sve to pokupio, on se pokupio. Inače, oni, kako to naš narod voli da kaže, dozvolite mi, da kaže, razularilo se društvo, bukvalno u smislu. Ja sam inače veoma aktivan na Facebooku, znači maksimalno, dokle god mogu i tako dalje. Malo, malo ti si zgodan muškarac. Pogledam... Vama žene? Ma kak je žene muškarac? Muškarac. Ma ti si mnogo zgodan, jedan mi šalje iz Rumunije cvetiće. Ova monola, dođi mi... A šta reći procetalo? Bogi bi si mi sumio. Ne razumarimo se društvo, bande bre, više niko ništa ne stidi se. Dakle, ne stide se. Ima jedan žabar, Italijan, veoma ovako, ja volim inače Italiju i tako, i onda čica vidio Italijan, Giordano Pertini neki, tako dalje, on meni, buongiorno, buongiorno, dok jednom momentu kada on, ti si mnogo lep čovjek. Ma misli se, bre, nosi se ti ova. Ide, vidiš. Imam ja ogledalo. Ajde, pusti me tog Giordana, ali ga nisam blokirao, znaš. Kad posljedno, jedno 4-5 meseci on zagrlje sa nekom maturom bitagom na Floridi, otišao, onaj mu platio kartu muška i on je otišao kod su... On je, znači, prostitutka muška. Bože, šta se propustio? Šta je pomislio zbog tebe? Šta mora da izvuče? Ne, znači, kada ti si mnogo zgodan muška. Dođi ti, ali posle ja to... Evo, da bi mogo da učestvuju u ovakvim emisijama, da bi mogli da razgovaramo o tim temama, ja veoma rado prihvatim takve razgovore, da im šta hoće, čovjek. Znači, imaš klinike koje ti se jave na Facebook i kaže, čika Bože, mogu da vam pošaljem neku sliku? Ja mislim, sad će obdanište, lopta, ona gola. Dođi mi da se ubijem. Ja pitan dete koliko ti imaš godina i tako dalje. I posle ispade, znaš, znači, razularilo se društvo i vrlo je agresivno. Ne učiš da je kompjuter, da se ti objasniš ovaj... Vrlo su neprijatne te stvari kad se nađu takve slike u kompjuteru. Ja moram samo da kažem. Nema to, to je to, nema, ne vredi, ali ti ne možeš da se odbraniš od toga. To svi imaju. Ja sam pitao, a što ti to radiš? I onda je ona stara priča. Ja sam imala momka nesrećnog, nesreća ljubavi, onda od tada ja volim mnogo starije. Imala sam nekog od 70 godina, dobro, imala si od 70 godina, ali sad ne moraš, ti si lepa devojka i ovo, ja savjetujem, ja pokušam da savjetujem ko tata. Ko tata, vidim ja da je nestala. Znači, nešto drugog tata. Reci ti se. Obično tako kad se daju savjeti, ispadne što je kraju grbav, ne shvate. Mislim da je to sve uticaj kod nas zapada, da svi hoće da prate taj neki trend na zapadu. Zašto bi svoj mi uticaj zapada? Ne znam, kod nas su se dosta izgubile te moralne vrednosti. A evo pogledajte samo ovo. Kim Kardashian je stavila silikone u zadnicu. I evo, ja ne znam, pola Beograda nosi... Zadnjice. Da, a kada je to bilo? Ali Kim Kardashian tu svoju zadnicu je naplatila debelo i naplaćuje iz minute u minut. A ove naše devojke ne mogu da odu kod doktora kad se upali sve to, pa mole, traže da spasu glave zbog toga što... Imali smo odjedno, da, zvarno. Zbog toga što su zdravstveno ugrožene. A ne samo to. Morate da budete prizemne. Neke glumice hollywoodske i Jennifer Lopez, na primer, koja ima mlađeg dečka. Sve krenulo sa zapada. Počele su te starije, Demi Moore, da šeta dečka mlađeg 30 godina. Onda odjednom i kod nas to se pojavilo. Ali sećate se, tada je to bilo osuda, sačuj Bože. E, o tome vam pričam. Polako... padamo pod uticaj zapada. Mislim, to je sad neko moje mišljenje, možda se neko ne složi s tim. Na globalnom nivou se radi na rasturanju porodice zdrave, brakova, rađanja dece, znači padamo sve više i ne znam šta će biti. Eto, znači, to je neko moje lično mišljenje da je sve to uticaj zapada. Obe devojke, što mislite, da li se to sviđa muškarcima, što si pričala malo prije? Dakle, te enormne guze, što kaže... Pa sviđa se, naravno, dakle, to neko da kaže da mu se ne sviđa, ja automatski bih rekla da laže. Valja, možda se ne sviđa nekom muškarcu koji je dosta prošao u životu, koji zna da vrednuje neke druge stvari, koji će u ženi naći nešto drugo, njenu unutrašnjost,
A većini, nažalost, on će javno da vidi, ne znam, grudi, zadnjice i tako. Složit ćete se, on će javno da šeta neku čednu devojku, a uveče će da ode kod neke upravo tako. A ja mislim da vi to devojke više radite zbog sebe. I da je konkurencija, eno, ona ima, hoću ja da ima. Lepo su ti objasnile, dakle, kad loviš soma na bučku, ti udaraš oni buč, onaj tamo som, jedan spava, baš ga briga, onaj drugi, man kak, hsit, ali treći će soma... E, tako uvijek znaju one da bučku da uvate svakoga. Nema ko možda odoli tome. Možda se ne sviđa to što, kažeš ti, ja sam isto vidio na Facebooku. Malo pa se slikate. Ma nema od kostima, ukupno ima 2 cm tekstila. Ali, naravno, pogledaš, ne mogu da verujem. Znači, ja pogledam jer ne mogu da verujem. Ali pogledam. Ja često izbacujem reklame iz kluba i za kluba, ali zaista uvek gledam da to ima neku granicu, pošto je ono za svi gledaju, bar da ima neku, nikad nije golotinja, nikada. Uvek je ili kostim, ili... Pa nema, brate. Znači, često. Ali, na primjer, kad izbacim, pa to su takve reakcije, ono, reakcije na priču, pa poruke. Imam dosta blokiranih, pošalju oni neke slike i tako. Sad treba za tebe da pitam, malo se... Dakle, da li postoje na internetu isto... Ovi momci da sebe reklamiraju. Kako ne. Oni su svi nabildovani. Imaju toliko mišića. Ne znam, pa čak i silikone i usnama. I oni su tako lepo ispeglani. Nemaju nijednu boru. Tako su... Obrijene, dlače se ne ide. Da, ništa to. Da pogledaš kao neki manekeni. I prosto tačno se vidi da su to lovatori. I da love bogate žene sa kojima žele da putuju, pa i oni non stop izbacuju neke fotografije sa egzotičnih destinacija. Nigde, ni žene, ni devojke, ništa. Šta, kao sami su otišli tamo. Negde se oni ni muškaraca, znači. E, pa to sam teo da pitam. Imaju li te ponude muške muškarcu? Kako ne. Danas je sve nekako postalo dostupno. Razumarilo se društvo. Vanja. Totalno. Reći. Ja mogu da... Ne mora da znači, ja ću da vam ispričam. Ajde, voli, sve. Ja sam išla na putovanje, išla sam kolima do Barcelone i nazad sa mojim dečkom. Mi smo tada bili u fazi raskida. I nešto smo... Slika se on za sebe, ja za sebe. Izbacujemo fotografije. I to objave novinari. Vidim ja na portalima i kao Branka Blackroz uživa na Azurnoj obali i sad... A stvarno, sve sam ja sama, ja mislim da nismo imali jednu zajedničku sliku, kao ja sam nešto ljuta, ona mi na putovanju. I baš prijatelji kažu, izbacio je on sam, ti sama, da ste vi normalni. I posle čitam ja komentare, kad je izašao to na portalu, kada ono, ne možete da verujete šta piše. Pa verovatno je vodio neki, ne znam, pa se nije slikao, a ja sama platim, još sam ja finansirala to. Znači, to je takav dečko bio. Ali ljudi, na primjer, 5 godina smo živjeli zajedno, zaista i kuću smo kupili zajedno, ali ljudi, na primjer, imaju predrasude. Sad, ako sam ja otišla i slikala se sama i pravila tamo selfie i to, i na moru, evo sad sam bila s drugaricom u Riju, i nas dve smo otišle same u Rio, provele se, stvarno se naodmarale, i ljudi odmah misle, eto je nama neko finansirao, neko nam platio. Tako da ima tih predrasuda dosta. Ne govorimo, ja isključivo želim da se ogradim i da govorimo o ljudima koji se zaista time bave i kojima znam, odgovorno tvrdim i za kojih odgovorno znam da se time bave. Dakle, ja se ne osvrćem i ne aludiram na ljude koji zaista ovako putuju sa prijateljima, koji sami finansiraju to, nego isključivo se odnosi sve ono što pričam na žene i muškarce za koje znam odgovorno da se time bave. A na koji način reklamiraju sebe gej momci? Isto kao što žene reklamiraju sebe? Isto. Dakle, to je... Slika se u tangama. U tangama, goli... Mišići. Vi ne znate prosto šta je dalje... Onda jednostavno nekad ne znate da li on puca na muškarce ili puca na žene. Jer to vidiš da mu lajkuju uglavnom fotografije muškarci, pa i žene, ali uglavnom muškarci, onda on više lajkuje fotografije muškarcima i onda prosto se nalaziš u nekom začaru. Dobar si, brate, svi su... Izbacuje neke statuse tamo sa party, gay party i tako. Vanja, ja moram da kažem, ja sve ovo razumem što uvaženi vaši gosti pričaju i sad je to život. Ja sve to mogu da shvatim i na neki način da razumem i mušku i žensku populaciju. Međutim, želim da iskoristim ovu misiju da kažem šta je ovde gde treba baciti akcenat i nešto što je vrlo opasno, a to je
uvlačenje dece u prostituciju. Da, da, to je strašno. To je prestrašno. To je strašno. I pedofilija. Odrasli ljudi, muškarci, žene, gej, lezbejke i tako dalje, sve to ja mogu da razumem. Međutim, uvlačenje dece u taj vid prostitucije i tako dalje, pogotovo sad u pomami ovog interneta. Ja mogu da vam kažem, što pouzdano znam, da pojedine službe u svetu, policijske službe, imaju takozvane mamce. Dobro, šta to znači? I sad ću da vam objasnim. I oni recimo, kako hvataju te pedofile? Oni zovu te devojčice koje su uglavnom na internetu i tako dalje i onda oni preko tih mamaca oni tačno hvataju te ljude pedofile koje sa decom recimo od 10 godina pa i mlađim stupaju u kontakt, nude im ovo i tako dalje i tako da se ti pedofili uglavnom hvataju i mame preko tih društvenih mreža, preko interneta. I to što zdrav čovek raspolaže svojim telom i on može da radi šta hoće ili da ga prodaje, ili to je njegova privatna stvar prema tome. Ali uvući ti makroji, kad uvlače tu decu, razumete, to je strašno. Ali šta će devojčica 17 godina u klubu noćnom? Sama, sa majicom do pupka, spuštenim pantalonama, ovolikim noktima. Šta će ona 17 godina ima? Kad sam radila ovu temu vezano za prostituciju, istraživala sam i obilazila sam dosta naših beogradskih klubova. I da kažem, pitala sam neke devojčice, koliko ti imaš godina? Kaže 17, jedna ima 16, 15. Ja sam rekao, pa gde su ti roditelji? Gde su ti? Kako? Već ponoć i prolazi. Pa kako ne? Jer tada jedino one do 11 spavaju i onda u 11 do 12 se šminkaju, u pola jedan dolaze u klubove. I šta će ona sa 17 godina, 16-15 u beogradskim klubovima? Ja kažem, gde su ti mama i tata? Mama spava, tata ko zna gde je, pa šta kao, imam 17 godina. Ja sam imao primjeli od 13 godina devojčice na internetu da vidite kakvu komunikaciju ima i tako zaje. I to se sad popularno zovu ti takozvani prljavi razgovori. Razumete? Sa čovekom koji ima 60 godina. Ona priča o seksu, priča i tako dalje. I da se stvarno naježite. Uglavnom, ali dobro, ali grozno pročitati. Ali ne samo to, ono što želim isto da skrenem pažnju jesu beogradske škole. Prođete školama i vidite devojčice koje su utegnute, našminkane u full šminku u 7. 8. razredu, pa je čak neke i u 5. To je isto katastrofa. To je platforma za loše stvari dalje. A kad smo mi nosili uniformu, majde, nemoj, ja nisam šminku videla do 18 godina. U škole, uniforme, naravno. Decu moramo da zaštitimo. Učiteljica je gledala nokte, da su ti uši, da su čiste, nokti da su izrezani, jel tako, Vanja? To je bilo i to je sasvim normalno. I stoji ti razredni ili direktor na vratima i gleda ovaj... Onda nas je profesor terao kad je posle ovog pauze, kako se zove, da duvamo... Da li smo pušili? Da, da. Morali smo da duvamo, da, ako je cigareta, da se osjeti, odmah to je kritika. Mi kukamo na taj komunizam i na to Titovo vreme. Meni je to idealno, odlično vreme bilo. Međutim, omladina je taj uzrast, pogotovo srednjoškolski, da je bilo mnogo zdravije i nekako... Šta ja znam i moralno... A šta mi se gledaju mladi, pa će reći, vidio vi ovima, ne znam vas gde, vidio vi matorci, kaže ko oni u mape šovu. Šta da, evo pa i za mene će reći, ali ja stvarno tako mislim. Ja sam moju decu tako vaspitavala. Znači, moji sinovi, mlađi sin živi sa mnom, on ima 22 godine. On meni mora da kaže kada će doći kući, ne da je obavezan tada doći, ali da se ja ne brinem. Slažem se, znam gde je. Gde ideš u grad, gde ćeš biti, da znam. Do 18 godina, do 20 me pitao, mama, planiram da idem večeras u grad, jel mogu? Pitao me, jel može? On je malo povučeni, stariji do duše nije pitao, do 18 je pitao. Ali uvek sam morala da znam gde su i kada će doći. Ili, ne daj Bože, da mi se ne javi na poziv ili poruku.
To je meni alarmantno stanje. Znači, nešto se desilo, ne daj Bože da mi se ne javi. I muška deca. Ja smatram da to svaka normalna porodica, otac i majka moraju brinuti da izvedu decu na pravi put. Do 18 godina da se znaju roditelji, da znaju gde im se deca kreću, u kakvom društvu se kreću. Ako ne idu u školu, kako može devojčica od 17 godina da je napustila srednju školu? Pa ne samo to, devojčica sa 17... Obrazovanje da stavlja nokte i da se šeta po gradu. Kako može? Meni to nije za njegovu porodicu. 2-3 dana da ne dođe kući i da je niko od roditelja pita, jeli bre, gde si bila, gde si, s kim se ti to družiš? To je velika greška roditelja i mislim da oni snose veliku odgovornost. Za sve o čemu smo pričali. To vam pričamo, od porodice sve potiče. Prođete samo školom i vidite, devojčice ne nose ranac, nego nose tašne. I u tašama nisu sveske, nego šminka, mobilni telefon i ne znam šta još, cigarete. To je to. I onda umjesto da izvede knjigu na času, one stave tu svoju tašnicu. Šta može nastavnik tu da uradi? Ne može ništa, zato što su zaštićeni. Došli ste skoro do kraja emisije, pa bih volao ovako. Božo, je li idemo, ovo sve o čemu smo pričali danas, da li će ići nagore, eskalirati ili računaš da će... Ne, ne može, taj talas ne može zaustaviti, ne postoji. Može zakonodavac da predvidi smrtnu kaznu, da predvidi logore, da predvidi da karikiran stvari ne vredi, to je... postao taj takozvani kriminalni biznis kao droga. Ali kako ga umanjite? Kao ostalo i tako dalje. Pa sad je, evo sad su upravo gospođice govorile o nekim stvarima, da li porodica možda se vrati, ali ja stalno govorim, ako vama roditelji odu u 9 sati na posao i vrate se kući u 17:30 i umoran dođe, on nema vremena ni da pogleda decu, a kamoli da obavi ovaj deo o čemu ti govoriš. Dakle, tempo života tera ljude da čak mi smo znali tačno sa našim roditeljima dokle, kada, kako. Ovo je sada sasvim drugačije. Drugo, škola je veoma bezbedna ustanova, sama škola, unutar škole. Ako bi bilo ovako da je kontrola profesori i nastavnici i tako dalje. Međutim, on ima onaj deo gde se nalazi na ulici. Tog momenta kad stupi na ulicu, njega tamo lovi. Zapravo ulica lovi i to je i kao kod droge, i kao kod razbojnika, i kao kod lopova, tako vam love i devojčice. Ja sam nedavno razgovarao sa tu jednom komšinicom, molim te, dete imalo 11 godina. Tri momka su danima je pratili, ali samo do ograde škole, znači ne ulaze bezbedno u škole. Čim je probala da izađe iz škole, hteli su da ukradu. Znači, dete je doživjelo traumu, ne želi o tome da priča, ali žrtve su, znači, i devojčica od 13 godina i žene od 50 godina koje neko uspe da nasanka, evo priča sam da se zaljubi u nju neki momak od 25 godina, da tu nastupi propast. Na tome, ljudi, tako je kako je. Verujte mi, možemo mi biti optimisti, možemo mi donositi mere, možemo pisati tekstove, oni imaju svoju svrhu pozitivnu i tako dalje, ali je suštinski, suštinski to je ušlo u svaku poru i mi ćemo uskoro morati i zakonski neke stvari samo da sredimo. Ja mislim da zakon to reguliše, društvo malo žuri na sve to. Reci ti, Branka, ili ti vidiš da će eskalirati ili da će se smanjiti sve ovo? Ja mislim da je toga sve više, ali ako je već tako kako je, ja mislim da bi se trebalo to legalizovati, da se zna onda ko je, gde je, ko je, šta, ko šta radi, da ne bi eto došli neki pa tražili na pogrešno mjesto nešto. Ali na kraju krajeva država će da prosperira, plaća će se taj porez i to sve. A Makroa, ja mislim da će uvek biti. Da se to nikad neće moći. Ako otvorimo legalne javne kuće, tu su Makroje. Da se to nikad neće moći. Da neko mora i da dovoljete. Ne, ako je legalizovano, zna se, on će kao što ti radi, kao što imaš svoj klub, dakle, on će da plaća, mora da plaća državi. Ovako, ili si ti nekako razmišljati kao što ti radiš. Ne, kao što imaš svoj klub. Ja bih eto da iskoristim priliku da vas sve pozovem jedno večer kod mene u klub. Black Rose VIP, Kneza Miloša 9 i da doživite taj pravi kabaretski show program. Dobro, ako ćemo zbog poreza, onda je to problem. Isto, pa kako država će da naplaćuje nešto za što svi mi osuđujemo to? Dođe ovo, opet nešto nije u redu. Da. Obrnju krene nevalje. Ali po sistemu zapada. E, pa,
Obrni u kreni. A po sistemu zapada onda može... Kako ja sad? A to nam zapada, te zapada. Da te pitaj se, mišla nekad, koje to pare koje se vode tu? Ogromne su tu pare. Samo da ima otprilike pare. To je ogromno novac. Jesu izlazili nekad neko istraživanje da li je pokazalo? Tako je, mi smo se bavili time i tu je ogroman novac. Tu na mesečnom nivou možete da zaradite jedan dobar stan u Beogradu. Ajde da ne govorimo dalje, ali... I ne samo stan, i da promijenite garderobu. Ali smo se pogledali ovaj... Pa da, na mesečnom nivou stan, sad će da se javljaju svi redom. Ne, mislim koliko, ali se znam... Ne, ja sad govorim za najviši nivo. A zato što je emisija posvećena, kako smo to rekli, visoka prostitucija. Ali evo sad ću da vam kažem, jedna prostitutka, kako ima mamac? Ja sam slušala ispovest, odnosno razgovarala sam sa jednim dečkom koji je plaćao prostitutku i on se zaljubio u nju. Dobro. Jedna naša poznata starleta i ja kažem, pa dobro, molim te, kako je ona od tebe izvukla X6, kako je izvukla stan? Pa kaže, tako što mi je kukala. Kukala, kaže, eto, ti imaš stan, ja nemam, ja sam na ulici, ti imaš stan, a ja nemam, šta tebi fali da mi kupiš jedan stan od 30-40 kvadrata? Pa je on kupi, sažali se, kupio i stan, pa je kupi X6, pa je kupi ovo, pa je kupi ono. Ali evo kako, pa ne, ali eto, kako može da se dođe? Kukaš, kukaš. Ja imam obavezu malo prijatelje kuće da kažem nešto lepo njima. Ne znam da kao li se, Herba Fast Lady, do duše vi imate idealne težine, ali za one, dakle, ko... Govorimo o damama, ali vi niste ledi muškarci, to ću poslije za vas. Nešto drugo. Herman Fassliber je za vas. Nama će keks da uvoli. Dakle, pazite ovako, izbacuje maltene bezbrižno nećete ne osjetiti kako odlaze kilogrami, posebno onim, ne da gledam u vas, pošto gledam si u vas koji imate problem s ovim. Čini mi se da cijelina čerka reklamira to, tako da... Da, ali kažu da je stvarno fantastično da je maltene čovjek... Demonstrirat ću na kritičnim mestima. E, to sam teo da kažem, na kritičnim mestima. Znači, Herman Fassliber, namenjeno damama. Herba Fast Fever, namenjen pre svega, na isti način. Dakle, izbacujete iz sebe, na najlepši način osjećate kako gubite ovaj kilažu. Mislim da je teško i nećete doći u one probleme da imate one, kako se kaže, kako se to kaže kada se napada, imate maltene groznicu, mora da uzme ili će umreti, nego lepo. Uzimajte ovdje i osjećate kao vam kilogrami odlaze i onda ako iskokombinujete ove dve stvari, onda kilogrami još brže odlaze. Znači, izbacuje višak tečnosti iz organizma i sve. A to sam te ovdje ti kaže. Jeste koristili nekad nešto? Detoksikaciju, sve. Ne, ali samo nemojte ono, da bušite kašiku, možete da uzmete Herba Fast Fever. I rešite problem. Jeste, to je mnogo dobro, ja sam nekad to koristila, ne znam da je baš to. Evo ovako, imamo sad nešto za vas sve, da prostite dame. Dame i dečaci, vi ste za mene dečaci, 40 godina slatke tradicije. Me delu obožava. Dakle, uzmete sve ovo i onda ko primijete počeo se lepi, onda uzmete Herba Fast Lady ili Herba Fast Fever i onda to lepo skinete. Inače da vam kažem, ja, ovi moji prijatelji koji su probali i gledajući ovu emisiju, kažu da nikad nisu, je li lepše štrudle? Ona sa smokom meni definitivno najlepša. I ja reklamiram stavu. Dobro. Samo za kraj jednu rečenicu, ako mi dozvoljavaš. S obzirom da smo imali interesantnu temu, nadam se za naše gledalce, hoću da kažem da žene koje se bave prostitucijom i koje se udaju budu najbolje supruge, najbolje majke i najvernije žene svojim muževima. Dakle, one koje nisu to doživjele moraju da nadoknade ono što se... Da probaju pa da bi bile. Jel se slažete dame s ovim, ne? Pa ja mislim da može da se bude dobra majka, dobra supruga, nevezano s tim. Ali sam čula da ruskinje, koje su, eto, baš bile, koje su se udale ovde, da su izuzetno dobre žene. Pa da, ko što je prostitutka žena, ne mora znači da je ona loša osoba. Peru noge mužu. I da su najvernije žene svojim mužima. Da, lalu noge i to. A ne, to praću to kažeš ti, to ne znači uopće da neko loš čovek. Pa da, mi ovdje ne pričamo o tome ko je loš čovek. Niti ja te žene vređam, ponižavam. Apsolutno nikada ne bih to ni uradila. Za mene su one žene, ljudi, normalno. Prosto ovdje se radi samo, koliko sam ja shvatila ovu temu, a vrlo sam je shvatila, problem ovog društva i bavljenje ovim poslom na način na koji se on radi. Ali mislite kad bi bilo više posla,
A kako da se, to sam treba kada, kako se bude društvo razvijalo, više će mladi dobijati posao, će biti manje ovoga ili će uvek biti onih... Uvek će biti, Vanja, evo opet, ja da kažem, isto nisam došla da osuđujem. Ja sam došla kao što me uvek zovu, imam striptiz klub, a ljudi to povezuju sa tim i ceo život, evo 20 godina koliko se bavim tim poslom, stalno su te teme da ja kao vraba živ, pričam da to nema veze s tim. Ali pričam u svoje ime, u ime svog kluba, ne mogu da pričam u ime drugih klubova, drugih striptizeta, ne mogu, jer toga ima i bit će. Jer dešava se da ti devojci pružiš posao gde ne mora da se bavi tim i ona daje broj kao što, da, evo, da ima dokaz gde ona želi to i ja moram da joj dam otkaz. Okay. Znači, to je to, to će uvek biti. Ja to želim sada ovaj da završim emisiju. Želim da vam se zahvalim. Hvala, hvala Božo, hvala Branka, hvala Ljido, hvala Nešo. Nadam se, poštovani gledalci, da ste izvukli pouke kao ja, jer doduše imam tri sina, ali razmišljam, bila ova priča nezgodna i u muškom delu. Poštovani gledalci, zaista razmislite o čemu smo danas pričali. To je velika muka. Dakle, iz onog kako upadne u to, ali i za porodice. I one koje koriste, oni koji koriste, i porodice onih, dakle, čije se deca time bave. Doviđenja, prijatno. Sutra, ne moram da vam kažem, bio sam na Kosovu, bio sam u bazi Bonstil, KFOR nam je bio domaći, bit će sutra emisija o tome, dakle, Kosovo iz malo drugog ugla od onoga o kojima smo do sada pričali. Doviđenja, prijatno.